Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu Halogenit podcasta, prvog fotografskog podcasta u našem regionu. Ukoliko vam ovo nije prva epizoda podcasta koju gledate, već ste ogledali par epizoda, pozvao bih vas da se subscribe-ujete na naš kanal jer nam to dosta pomaže da rastemo i daje nam vetar u leđa za sve naredne epizode. Pre nego što pređemo na samu epizodu, želeo bih da sa vama podelim par lepih stvari. Dobio sam jedan zanimljiv poziv od organizatora letnjeg Vivaldi foruma. Za one koji ne znaju, on je poznat kao najkreativniji poslovni događaj u toku godine. Okuplja stručnjake iz različitih industrija koji dele svoje iskustva kao što mi radimo ovde u podcastu. Forumu se može prisustvovati uživo na Mokroj gori, ali se može pratiti i online putem streama. Ja ću imati tu čast da budem voditelj upravo tog online dela. Za sve vas koji ćete predavanje hteti da pratite od kuće. Shodno tome, delim vam 5 online ulaznica u ukupnoj vrednosti od 500 eura. Sve što je potrebno je da odete na Instagram profil @halogeni.podcast i da na objavi koja je vezana za ovaj giveaway napišete u komentaru šta vidite kao najveću prednost online praćenja konferencija i da podelite taj video na svoj story na kome ćete nas obavezno tagovati. Kraj giveawaya će biti 9. juna, kada ću na storijima objaviti svih 5 pobednika koje ćemo odabrati nasumičnim izborom. Letnji Vivaldi forum počinje 14. juna i traje 3 dana. Više informacije imate u opisu ove epizode. Za sve zainteresovane koji ne osvoje neko od ovih 5 ulaznica, postoji kod HALOGENIT10 sa kojim ostvarujete 10% popusta pri kupovini i offline i online ulaznica. A sada da pređemo na gosta. Moj današnji gost je Zoran Mirčetić, zvanični Canon ambasador za Srbiju. Fotografijom se bavi od malih nogu, fotografisao je svadbe na film, četkicom je retuširao fotografije na negativu, a danas ima kolekciju od tačno 51.827 fotografija na iStocku i 4.571 video, ceo tim svojih zaposlenih i širom sveta radi za komercijalne klijente. Jedan je od prvih ljudi kod nas koji je krenuo da radi stok fotografiju pre čak oko nekih 16-17 godina. Za sve te godine uspeva da prevaziđe sve izazove i promene koje su se dešavale na samom tržištu, te može da se pohvali podatkom da njegova firma postoji već 21 godinu. Kaže da je najveće zarade napravio na malim iznosima. Uživajte u ovoj epizodi, čućete mnogo korisnih informacija. Zorane, dobar dan. Hvala dobar mnogo dan. Što se odazvali mom pozivu. Meni je zadovoljstvo. Zadovoljstvo je moje. Ajde za početak, ja sam vas već predstavio u publici, ali predstavite vi meni sebe u par kratkih rečenica. Pa ja sam Zoran Mirčetić, profesionalni fotograf. Imam jedno 35 godina iskustva u fotografiji. Počeo sam jako rano u osnovnoj školi. Imam 3 klinaca, neki od njih isto fotografišu. I studio sa jednom 6 zaposlenih stalno, tako eto. Bavimo se fotografijom na jedan ozbiljan način. Kad ste, znači, pre 35 godina ste počeli se baviti fotografijom, kako ste došli u taj prvi kontakt? To je uvek interesantna priča. Ja sam zapravo počeo se bavim fotografijom iz inata. Dobro. Ja bio sam u 6. razredu osnovne škole i moj otac mi nije dao da nosim fotoaparat na izlet na Plitvička jezera, ja se plašio da ću ga ispustim u vodu. I to je mene neviđeno iznerviralo, kao i bilo kog drugog klinca u 6. razredu. Ja u 7. razredu upišem školsku sekciju o fotografiji. Tadašnji moj profesor Cvitko Zlatko, ja sam u Karlovcu išao u osnovnu školu, me uveo u početke crno-bele fotografije, a tu sam se zarazio i posle to ide svojim tokom. Tako, znači, to su bili neki početci. Pa... ja znam, sad što ste mi pominjali, da ste učili da radite ručni retuš direktno na negativu. Pa jeste, znači, tada smo mi radili to na crno-belim filmovima, pa prvo smo radili kad povećavaš slike sa povećavajućim aparatom sa filmom, onda prva stvar koja ti se pojavi su tačkice prašine, pa prva stvar koju naučiš da grafitnom olovkom B plus nekom 2, 3, 4 B, na fotografiji direktno skidaš razne ogrebotine i bele tačkice, ono pokrivaš ih, a posle ono kad kreneš da fotografiš malo više pa kupiš neki ljubitelj 2 recimo ili ovakav pentakon ko što ti imaš, onda imaš ovaj veliki negativ 6x6, onda lagano možeš i olovkom grafitnom da crtaš po njemu i to sam u Somboru dok sam živeo gledao kod fotografa koji su to radili u svojim ateljima na slikama maturanata i to mi je bilo mnogo zanimljivo.
I onda sam i to radio nekad davno, ali sada imamo Photoshopa, više nema potrebe. Pre je to bilo manualno. Jeste, manualno i dalje, mada te fotografije su obično, su vide se ti tragovi retuša. To direktno retuša. Na negativu ili direktno na negativu? Direktno na negativu. Jeste. I vide se tragovi retuša, to svi imamo kod neke babe ili dede, neke slike iznad kreveta sa venčanja, ono vide da su polu nacrtani, ali tako je to bilo. Mislim, bilo je zanimljivo. Čekaj, tu, tamo gde ne treba da prođe svetlo ste mogli, da. Ali niste mogli nigde da otvorite. Grebeš. Grebe se negativ. Da, možeš da ga grebeš malo ili ga posvetljavaš, ima ona crvena krvna so, ona izbjeljivač, znači ko možeš da naneseš četkicom, ali to je baš ono, moraš da budeš pažljiv, pa da skineš malo tog crnila na negativ. Znači, ako, može... se zezne, nema, da. Ako se zezne negativ, principu, nema andu. Ne, ali u principu se radilo više manje samo izbjeljivanje, jer faktički to je bilo sa lica da skineš u buljicu, faktički treba da izbeliš, ona samo nacrtaš tu gde je ono crna tačkica, ti nacrtaš gde je bela tačka sa negativom, znači crna na pozitiv, tu i malo to zamaskiraš i to je posebno. I to je retuš bio. Znači, tako da se radilo. A sada je to u Photoshopu lakše. Sad je mnogo lakše. Šta su bili neki prvi poslovi? Kako ste počeli? Kako sam počeo? Misliš prvi honorar ili prvi posao? Pa ja kažem, prvo neko fotografisanje koje ste naplatili. A, prvi honorar je bio, ja sam išao u srednju školu u gimnaziju u Karlovcu i mi smo imali subotom radne akcije da čistimo oko svoje škole. Ja sam onda fotografisao to nekom prilikom i dao slike lokalnom nedeljniku. Karlovački tjednik su se zvale novine i oni su objavili fotku i meni je rekao urednik da će oni to meni da plate i oni mi to naravno nisu platili nikako. I mene je sretan direktor škole nakon jedno dva meseca i kaže kako idu, lepa ti ona slika bila u novinama. Ja kažem, jeste, ali nisu mi platili. Kako nisu platili? Pa rekao, ja sam ih zvao 2-3 puta, oni nisu mi platili. Dođem ja kući posle škole i kaže mi, majka, tad nije bilo mobilnih. Fiksni kaže, zvali ti iz Karlovačkog tjednika, zovi. Znaš, okrenem ja. Pa kao jesi, morao si žališ direktoru škole. I onda su mi uplatili. Mali što laješ. Da, doslo je bilo tako. To mi je prvi honor koji sam zaradio fotografijom. Koji iznos bio, se sećate? Ne znam. Od prilike znači, rade veličine. Ne znam, možda recimo kao sad, recimo 2-3 hiljade dinara, znači nešto ono, ali znam tačno zapravo, mogao sam da kupim 5 metara filma. Mi smo tad kupovali film na, bio je da kupiš normalno u kuticama, ono, kaseticama, a mogu si kupiš i film na metre. Fotokemika imala 3, 5, ja mislim 10 metara, to je ovako jedna malo veća kutija. I onda u mračnoj komori ti sečeš koliko ti treba, staviš u doznicu, ubaciš aparat i slikaš. Znači, otprilike ono odsečeš, ne znam, pola metra, metar. I onda zna da sam kupio 5 metara filma. Znači, koliko sad, ne sad, zanima me, koliko može da stane uopšte filma da se namota? Pa, je li isto stane oko 36 komada ili ste mogli više? Ne, tipa ti ako špulnicu motaš do kraja, bude oko 36 do 40 si mogo da namotaš, onda bude na tvrdo, ali kad namotaš na tvrdo, onda obično neka prašina malo izgrebe, pa ne bude nezgodno. Uvijek je bilo bolje malo na manje motati. S tim, imali smo one kasetice koje su mogli se rastavljaju. Mislim da su bile Orvo, to je bilo interesantno. I onda ti sam sebi napraviš film i onda slikaš i to. Jel vam fali sad malo komora, cijel taj proces? Ne, nimalo. Nimalo, ne? Nimalo. Niste zaljubljenik i dalje? Ne, imam druga u Zemunu, on ima svoju i onda sam baš ćerke obećao ću da je pokažem. Nažalost, nisam je odveo, ali sam bio skoro kod njega. Poprilično je to iz moje današnje perspektive, da kažem, nekomforno, a i zahtjeva dosta vremena. Napriš razvijedu, tu ti sad uradiš jednu fotku, drugu fotku, ima to svoju čar, ali više ja, nažalost, nemam vremena za to. A i nemam ni klijente, tako da... Dobro, više možda ne za neku svoju ličnu satisfakciju, da treba vremena dosta. Treba dosta vremena, stvarno. Znači, to bez jednog popodneva da odvojiš ne može. Znaš. Ajde, se isfotka dok se razgleda. A sad, da, tako da... A ovo kako smo sad navikli da je ovo sve digitalno i brzo, to nešto više mi nije interesantno. Nije interesantno. Da. Kad ste počeli otprilike sa svadbama, to je bilo nešto prvo komercijalno što ste počeli da radite, je li tako? Pa da, zapravo da. Ja kad sam došao u Sombor da živim 1991. godine, tamo sam išao u srednju školu i pošao sam se ja bavio fotografijom u klubu mladih tehničara dok sam živio u Hrvatskoj. Ovdje je bio fotokino klub Rada Krstić, onda sam tu počeo da dolazim na te sastanke, jer mislim su bili četvrtkom i onda ti nešto fotografiš, imali smo i laboratoriju, doneseš svoj materijal, uradiš fotke, pa ti onda ove stari članovi ti kritikuju fotke, onda zajedno slažete kolekcije za izložbu i to. I tu je bio Domar, čovjek koji isto izbjegao iz Hrvatske, iz Osijeka i on je
se snimao je čovjek svadbe i onda sam ja prvo počeo sa njim. Prvo sam zapravo počeo više da snimam svadbe nego da fotografišem u to vreme, da. Jer ipak i kad si mlađi, lakše nosiš kameru, jel tako? To niko ne voli. Bolje nego starima da puca kičma. Baš tako. Ja sam prvo počeo da snimam, posle sam počeo da fotografišem lagano i posle kad sam se preselio u Mladenovac, tu sam potražio posao kod jednog mog poslije partnera i prijatelja Andreja i onda smo radili, dosta smo radili po Mladenovcu, poslije po Beogradu i tako. Ali svadbe, to je znači bio faktički treći razred srednje škole. Od trećeg razreda srednje škole. Da. Svadbe i dan danas tu su kao deo biznisa? Pa svadbe jesu s tim što sad radimo stvarno dosta manje. Znači, prvo što dosta je naporno. Naporno je, radio sam iz govora 25 godina, znači malo mi ih je i ono dosta. Sam način poslovanja u Beogradu sa zakupom restorana je problematičan, mada sam ja bio isto u zakupu restorana, da ne kažem da nisam. I onda jednostavno našao sam neku računicu da mi se to ne isplati da imam restoran u zakupu. Ne isplati? Pa ne, znači sad je došlo tako vreme, zakup je dosta visoki, ako nemaš više od 2-3, to je onda, ako, po mom mišljenju, nije toliko isplativo. A i našli smo neke isplativije stvari koje radimo u fotografiji, tako da onda ne radimo, mada ja volim da slikam svadbe i stvarno mi je to onako uživanje, jer svadbe su prvo lepi događaj, znači dvoje mladih koji se vole se uzimaju i svi koji dođu na svadbu su više manje veseli i bude uvek dobar vibe i veselo i lepo je, znači jedno što je stvarno naporno, traje po 12 do 14 sati i radimo i dalje venčanja, kako da ne, ali ne radimo malta ne sa prodajom slika više, ne, znači samo direktno za mladence radimo, tako i to onda lepo. To je onda da, malo drugačije. Malo drugačije, malo je manja presija. Znači, ti kad imaš zakup restorana, moraš da napraviš novac i za restoran i za sebe, onda moraš da slikaš dosta, da prodaješ gostima. To je dosta. Mnogo veći tim mora da bude. Da, veći je tim, veći su troškovi, onda kad sve to zajedno svedeš, ta zarada nije tolika koliko bi opravdalo. Ne kažem da nije isplativ posao, mislim, isplativ je, ali kažem, ako imaš jedan restoran, dva, nije neka sreća, pošto sezona svadbi zapravo traje samo pola godine. I ti pola godine realno nemaš posla, što zbog poslova, što zbog godišnjih odmora i svega ostalo. Tu sad dolazimo do onog ravnjanja krive. Da. S obzirom da su svadbe sezonski posao i sad pola godine se radi i živi, a šta je sa drugom polovinom godine? Pa da, ja sam tako počeo da radim stok fotografiju i to na nagovor mog prijatelja Vuka, koji inače nije bio fotograf u osnovi, čovjek je bio vlasnik servisa za zamenu autostakala i uvoznika autostakala i onda je našao tu, njegova žena se bavila fotografijom, on je počeo nekim ruskim sajtovima prvo da se bave nekom vrstom fotokluba, znači da kače svoje slike, da ih drugi ocenju, onda je otkrio iStock i onda je rekao, uvijek izvode, može se zaradi. A meni to je godina koja je otprilike? 2006. A meni je bilo bez veze da prodam sliku za dolar. To je bila cena kao dobiješ dolar. Znači, ono, recimo, danas je dolar manji nego onda, ali tad nije bilo neka kinta. Znači. I onda ja rekao, ajde, probam ja to. I onda lagano, prvo sam kačio samo škartove s nekih snimanja što nigde drugi. I onda vidim, to se prode, donosi neki novac. I rekao, pazi, nije ovo loše. I onda sam tako počeo, kad nemamo sezonu svadbi, da radimo stok. I to mi je jako puno pomoglo u poslu. Pomoglo mi u jednoj stvari koju fotografi često previđaju, a to je redovnost. Znači, ja sam počeo da fotografišem skoro svaki dan, da obrađujem slike, da budem dosta kritičan prema tome što radim, jer sam gledao svoje fotografije, jer pored toga što ih ja obradim, postoji inspektori u samoj agenciji koji ti gledaju fotku, mora da bude oštra, ne sme da bude blurovana, mora da bude tehnički dobra, tako da sam dosta moju veštinu fotografiji sa njom napredio kroz. Šta je potrebno da bi se ušlo na istok? Pa ja mislim isto što i tada. Znači, ima neki upitnik koji se pročituje sa neka pravila osnovna u fotografiji. Ima neka vrsta vodiča gde ti kaže šta treba, šta može, šta ne može. I onda pošalješ tri fotografije, čini mi se, da ti oni procene da li možeš, desi se da ne prođeš, pošalješ ponovo nakon mesec dana, misli da je bio neki rok kao možeš. I kad te prime, onda uploaduješ slike. I onda može da se radi. Da, onda uploaduješ fotke i onda lagano je to. Mi smo imali neke limite, recimo, mogli da uploaduješ 50 slika nedeljno, 100 slika nedeljno, tako nešto je bilo, zaboravio sam, da ono je bilo. I onda
ti oni odbiju neku fotku, a ti je neoštra, a ti je dobra, onda ti kreneš drugačije malo da gledaš to tehnički i onda dosta se mogla se nauči. Mm-hmm. To je bilo, znači 2006. ste počeli, e sad, s obzirom da ste po struci diplomirani mašinski inženjer, yes, tako, skroz neka opet druga strana, yes, 2008. ste se zaposlili u struci, na koliko godinu, dve? Pa da, tu sam napravio zapravo grešku za stok fotografiju, ali dobro za život. Znaš, to je ona, mislim, nije greška za života, nego samo za fotografiju, što je to bilo neko zlatno doba stok fotografije. Ja sam tu zapravo diplomirao nakon studiranja. Studirao sam, nažalost, 15 godina. Dao sam sve u roku, a onda sam 10 godina razvlačio nekih 6 ispita, zato što sam u međuvremenu radio novinsku fotografiju, pa sam otvorio svoju radnju, oženio se, dobio decu i onda me na kraju moja supruga naterala da završim fakultet. Moram da joj se zahvalim na tome. Jeli? Tako što je našu ćerku nagovorila da svaki dan pita tata kada ćeš da završiš. Stvarno. Stvarno. Emotivna manipulacija. Da, najstrašnije. I onda sam ja, ajde, završio taj faks u neka 3 mjeseca. Sam ja rekao, ok, sad, bio je sećan se završio sezonu svadbi i ok, on kraj oktobra, novembar, decembar, ja to krenuo. Profesor Banja Samačinskog mi je stvarno puno pomogao i ja diplomiram. I onda sam ponovo dobio pritisak od supruge, kao, znaš, dosta ti je, vrate, slikaš ove svadbe danju, noću, ne, nemate nikad kuća, aj ti radiš neki posao 9 do 5. I ja nađem posao u jednoj građevinskoj firmi slovenačkoj i radili smo montažne objekte. Nije baš striktno u mojoj struci, ali blisko mašinstvu. I tu sam se zadržao neke 2 godine, sam shvatio da definitivno ofis posao nije za mene. Ja sam bio poprilično nesrećan na tom poslu, a i nisam radio 9 do 5. Jer tu se već radi, naš, o građevine, to radiš preko vreme, odeš rano, naš, i onda čekam da radim, da ovo što volim, pa da radim kako treba, ali zapravo te 2 godine sam jako malo slika uploadovao, a to je bila neko vreme ekspanzije toga i tu sam, recimo, napravio veliki propust što se tiče same stok fotografije. Ali s druge strane, sam saznao šta želim u životu, jer bi se ceo život pitao, znaš, ovako, ok, ja imam tu diplomu, završio sam fakultet mašinski, nije lak, nije težak, dosta mi pomaže u ovom poslu koji sada radim, ali zapravo ja sam hteo da budem fotograf. Dobro, znači, mislim, pa, ja sam svoju svrhu. Da, ja sam hteo da studiram fotografiju dok sam živio u Hrvatskoj, ali zbog rata kad smo prešli u Srbiju, to više nije bilo moguće i onda sam odabrao mašinstvo i ponovo. Bilo je mnogo dobro. Da? Da. Mnogo smo se zezali na mašincu i kartali i družili, ja mnogo dobrih prijatelja sa faksa i supruga mi je sa faksa. I mašinac je baš ono strava. Super, lepo, što ne biste ipak menjali. Ne. 2010. skroz prelazite na fotografiju kao full-time job. Pa da, ja sam zapravo 2001. već sa Andrejom, tim mojim kolegom, prijateljem iz Mladenova, sam napravio jednu radnju u Beogradu, u Zemunu i ona je sad proslila 20 godina. Evo, ja mislim, juče 21. Mislim da smo 36. Mm-hmm. otvorili. Ne, zapravo ne, za mjesec dana ćemo da napunimo 21. Da, godinu. Da, jako. I onda, ja sam paralelno, dok sam radio u toj firmi, vodio račun o toj radnji, to je onako funkcionalno. Onda sam 2010. rešio se bavim samo fotografijom i onda sam rešio sledeće stvari, napravim neki studio. Sam napravim mali studio na jednom stanu, ovako i slično kao što ti imaš. I onda smo krenuli tu da radimo ozbiljno. Onda sam zaposlio ljude koji su radili na obradi, na postprodukciji i tom. I onda smo počeli to da radimo dosta ozbiljno. Znaš, i onda smo se već su neprofilisali da radimo i korporativni klijente. Došli su neki korporativni klijenti. I onda je počeo taj naš put dalje kao studija. Pre sad nego što nastavimo sa celom glavnom temom ovog razgovora, što je stok fotografija, samo bih volio na početku da pomenemo, vi ste zvanični Canon ambasador za Srbiju. Pa, od koje godine? Ja sam zapravo, nisam zvanični u tom smislu, jer Srbija još uvek nema zvaničnog ambasadora. Ja sam sada zvanični ambasador R generacije. Dobro. Ima nas 4. Tu je Nemanja, Andrej, Maja i ja smo kao ambasadori za R generaciju, pa to je samo jedan projekat Canonov zavezan za R generaciju fotoaparata i mi smo kao 4 ljudi koji se bave različitim vrstom fotografije. Ja radim lifestyle, stock i evente, Andrej radi pejzaže, Nemanja se bavi videom, a Maja slika decu, onda su nas odabrali kao jedan tim koji može da pokaže svestranost tih aparata, ali sam neslužbeni ambasador Canona već jedno koliko 6-7-8 godina, gde ja zapravo držim kurs iz osnovne fotografije za nove Canon usere, često prezentujem nove aparate ili držim predavanja na različite teme. I to je moja kolaboracija sa Canonom. A sada je trenutno u
trenutno se bira oficijalni ambasador, smo povećali promet na tržištu. Glavna stvar je bilo što nismo imali prometa. I onda Canon nije imao interesa da ovdje ima legal, jer pravi ambasador dobije određeni support, a to Canon košta. Mm-hmm. Šta podrazumeva to sve? U smislu supporta. Šta se dobija sve? Pa da recimo da ideš, da držiš predavanja po svetu, da budeš plaćen za to, da dobijaš opremu maltene besplatno. Ovde nije, ja dobijam neki popust, ali nije to toliko značajno sad da bi bilo, da kažem, presudno za to. Tako da dobiješ opremu besplatno, dobiješ promociju od strane Canona u publikacijama, u njihovim knjigama, sajtu i sve to. I oni imaju čak dve kategorije, imaju ambasador brenda i imaju Explorer of Light, što je još... Da, to je sad stepenik iznad? To je više za art fotografe koji koriste Canon opremu i dobijaju to zvanje. Mm-hmm. Tako da, ali ono, sarađujem s Canonom već 10 godina i ono, pa i tako 10 godina. Sad znači da smo, ako razmatraju ambasadora, znači da smo, da kažem, poboljšali tržište, da više se kupuje opreme, je li tako? Ili? Pa više se kupuje opreme. Mislim, generalno smo napokon došli do toga i da naši uvoznici dobiju dobre cene, da ne mora baš da se bavimo švercom. Promenila se malo i klima u našem društvu, sad se isplati otvoriti svoju firmu. Ja ne znam mnogo ljudi koji imaju fotografsku firmu 20 godina kao ja. Mislim, ima ih, ali nema ih mnogo. Kod nas je nekako uobičajeno da je fotografija dopunski posao, da ljudi radi neki drugi posao pa da radi fotografiju, što je nažalost tako, jer bilo bi dobro da imamo više pravih profesionalaca, ali nam je tržište malo. Mi smo relativno mala zemlja, 7 miliona stanovnika i relativno smo siromašni. I onda mi, znači, nemamo budžete za kampanje, mi imamo dosta solidne budžete za TV reklame, ali za fotografiju ne. I fotografija je generalno na Balkanu i u Srbiji je nekako u zapećku. Malo su fotografi krivi za to, zato što nismo se potrudili da nam fotografija bude primarnija, recimo u njuzu, kao recimo jedna Holandija koja ima fantastične fotografije, gde na smaltenim svim dnevnim novinama pola stranice je fotografija na naslovnim stranama. Kod nas je ono, kad pogledaš politiku, ono, stupci teksta i neke male fotografije. Naslovi veliki. Tako da nije, nažalost, kod nas fotografija nešto. Mi imamo sjajne fotografe, pogotovo ove starije garde, kao što je recimo Dragoljub Zamurović, koji je sjajan. Imamo Tomu Peternika, Imre Saboa. Sad možda će se neki urediti, ne mogu baš sve da pomenem, ali sjajni fotografi svoje epohe i tog vremena. Ali, nažalost, nismo bili dovoljno... mi fotografi prvo uporni da fotografi izguramo na neko malo ozbiljnije mesto. Mislite da je to samo odgovornost fotografa ili možda nekih marketinških agencija? Pa to je, mislim, naše društvo je tako funkcionisalo. A kažem, znači, u principu nismo polagali puno na fotografiju, ni ne smatramo i dalje kao umetničku formu, ovde nije zastupljena, recimo. Ovde ćeš teško prodati fotografiju kao umetničko delo. U smislu da imaš numerisanu malu limitiranu kolekciju, zato što ima tu više razloga, prošto ti niko ne veruje da ta kolekcija ima samo 10, da ćeš napraviti još 10, jel tako, što isto je malo deo našeg mentaliteta, a ili nema novca, niko nema novac. Rađe će da kupi ulja na platnu nego fotografiju, što je greška. Ali regulisano sad to nekako, ako se prodaje neka fotografija, da može da se registruje, da se tačno broj primeraka odredi? Ja ne znam, znam da to ono se autori sami registruju, Zamurović prodaje fotografije, ima numerisane i prodaje preko Sači, to je super. Ali preko Sači, ima Sači galerija online gde ti možeš da uploaduješ svoje fajlove i da ti ljudi iz sveta kupuju fotografiju u određenoj dimenziji i ti definišeš broj komada. Mm-hmm. Ali recimo ja kad putujem, a dosta putujem zbog posla u Frankfurtu, u Londonu, postoje galerije koje su za fotografije, recimo imaš Yellow Corner, imaš Lumas, znači galerije koje se bave striktno fotografijom i tu ima fantastičnih radova, čak ima i kompozita, nisu samo sve pejzaži, ima i kompozitnih fotografija i ona ima, ne znam, 90 puta 90 na akrilu u 10 komada jednako što je 5000 eura. I ljudi kupuju, znači treba im da mogu da ne oplomljene neki prostor, poslovni rad, ništa god. I to ima neku vrednost. Dakle, nas uopšte ne postoji galerija koja je posvećena samo fotografijama. Pa nema. Više to miks, nekad uleti izložba nekog fotografa, pa je sad slikar neki. Ali kažem, mi inače kao umetničko tržište nismo mnogo razvijeni, a glavni problem je što
nedostatak novca. Ali se vratimo na Canon, Canon je povećao prodaju i to. Imamo još jedan problem sa Canonom isto koji bi možda mogli da adresiramo ovde. To je da ljudi ne žele da se prijave u Canon Professional Service CPS. Da, to kod nas uopšte nije promovisano, nije... Jeste, jako je promovisano. Na svakom predavanju mi to govorimo, ja ću da kažem i ovde, ljudi registrujte se na CPS, Canon Professional Service. Dobro je za nas kao zemlju, zato što će onda Canon kao korporacija nam obezbedi zamenske aparate u servisu, da možete da iskoristite sve benefite. Oprema ne mora da kupljena, da bude kupljena legalno, u smislu da je kupljena u Srbiji sa fiskalnim računom, znači možete registrujete bilo šta imate i da dobijete neki status. I u zavisnosti od tog statusa, ako imate dosta opreme, možete dobijete ekspresne popravke, zamenu, da dobijete aparat na korišćenje dok je vaš na servisu, što je recimo jako dobro. I to, je li to funkcioniše kod nas ako se prijavimo? Pa nažalost, mi nikako da dobijemo neki taj broj korisnika koji bi to zaživelo. Znači, mi nemamo dovoljno ljudi koji se prijavi na CPS. Znači, da se svi prijavljaju. Ja prvi, da kažem, imam dosta Canonove opreme, ceo podcast se snima sa tri Canon objektivi i sve, nisam prijavljen. Nisi u CPS-u, da. A zašto? A pazi, pritome ništa te ne košta, dobiješ membership card koja ti leži svuda u svetu. Znači, ja sam 2011. išao da fotografišem kraljevsko venčanje u Londonu, imali smo Canon support, u slučaju ti zakaže bilo šta, pokažeš karticu, uzmeš aparat, objektiv, slikaš, kad završiš, vratiš, to je to. I to je to. Da. Čak smo tada imali neki event sa iStockom, pa smo nam doneli od neka triogonalna boksa sa opremom, pa smo mogli da probamo bilo šta. Da, daju ljudi, iznoseš, odeš, očistiti senzor za džabe, ima tako neki stvari koje stvarno koriste. Zanimljivo. Mislim, evo iskreno, koliko kažem već, ono, i kupujem Canon i bavim se ovim, nisam naletao na mnogo nekih reklama ili bilo kakvih promotivnih materijala vezano za to. To bi čak možda bilo dobro da sve prodavnice fotoopreme u Srbiji, kada se kupuje oprema, da se to naglasi ljudima. Pa čak su se da stavljali leci u kutije i sve to, ali ljudi nisu naši. Dosta ih ima straha ako su kupili robu, uslovno reču, nepoznatog porekla, će ih neko juri. Neće. Neće, kupljeno je samo, pa kupljeno. Ti si ga u serijskom broju, da, verovatno. Pa moraš da ukucaš serijski broj, model, šta imaš. Ja sam platinum member, znači ja imam, kako mi se pokvari, jedan DX, meni su faktički dužni da u servisu daju jedan DX da slikam sa ponovo sa tim. Pa jel bi to sad bio slučaj? Pa nažalost, mislim na svu sreću, ne, nažalost nisam imao potrebe da probam, ali recimo kad je bio taj event, onda pokažem karticu, možda znam šta hoću, ne moram da se doregistrujem, mogu da pozovim. To koriste dosta fotografi koji rade velike događaje, recimo Formula 1, ide Canon tip kao podrška. I drugi proizvođači imaju svoje timove, nije samo Canon, ali znači imaš podršku, možda uzmeš da ne vučeš objektiv, ne znam, neki veliki težak kroz avion, nego tamo uzmeš, dogovoriš se, uzmeš, iznajmiš. Recimo sad vi dosta radite, rekli ste u Frankfurtu, radite takođe u Abu Dhabiju. Jeste. Jel sad ako tamo ima predstavništvo Canona, jel biste mogli tamo da iskoristite te benefite? Da, ima. Ne, da li bi bilo, i radim u Berlinu, ima u Berlinu Canon servis. Znači, ne da je Bože da mi nešto crkne, treba mi, dam da se popravi, naravno platim popravku i to mislim, nisam siguran, pošto stvarno nemam to iskustvo, da bi trebalo da platim čak i nešto manje ako imam veći rang, ali mogu da dobijem zamensku stvar, što je najbitnije. Da, to je najbitnije, da se ne čeka sad. Znaš, ja sam baš rekao, eto, imao sam tu nesreću da mi je zaposlen ispalio senzor na jedan DX Mark II laserom ga ubio. Pozdravit ću mi, zna ko je. Zna sigurno ko je, da. A verovatno i gleda ovaj podcast, jel tako? A ovaj drugi što je pro foto Bori i to ćemo... A dobro, kad se radi, onda se i greši, to je sve okej. I recimo dobio sam novi senzor za 7 dana. Znači u Srbiji, iz Amsterdama je povučen, doleteo je, ja sam imao kameru za 7 dana, što je za naše uslove stvarno fantastično. To je dosta brzo. Sada u ovim nekim regularnim uslovima to bi sigurno bilo duže. A ovo je bilo pre možda 2018. Znači nije pre korone, jer jedan DX manje koristim sad. Imate ga i dalje? 1-2, imam jedan DX Mark 1, jedan DX Mark 2. Niste ih prodavali? Pa nisam, ja svoju opremu retko prodajem, zato što je stvarno toliko iskoristimo da ono... Nema ni poenta. Imamo i 5D Mark 2 sa 750.000 okidanja. Da. A gurali su po milion. Pa jedan taj jedan DX ima, ja mislim, nešto 600.000, drugi ima 400.000. I kome ja sada prodam aparat od 400.000? Da, neće to niko. Mislim, a i taj novac koji dobijem, meni više vredi, imam tu kameru. Znači, da imam uređaj koji radi. Bog da... Znači, imam u backupu, da.
Jer nekad nam se desi da imamo više različitih događaja na više različitih mesta. Znaš, sad evo baš pre neki dan ja sam bio u Abu Dhabi, jedan tim je bio u Frankfurtu i imali smo još 2 ili 3 eventa u Beogradu. Mislim, Beogradu, Beogradu, Novom Sadu. Ne morate da rentate telo, da pozajemljujete, date zaposlenom aparati. Tako da imamo mi solidnu količinu opreme. Da, to je fino. A i nije Passat pa da može se vratiti kilometraža. Pa znaš, ako nema ni smisla. Nema šta, smisla, naravno. Sa, koristiš ga, a i on se stvarno izaka. Znači, ja ne koristim, nisam najko koristim gume da lepim one trake, da ga štitim. Ali ne možete s onom zaštitnom gumom? Pa nisam probao. Ja sam probao, to tako neudobno. Kad god vidim neko da koristi onu zaštitnu gumu za aparat, okej, štiti ga, sve super, meni je to tako neudobno. Pa prvo, ja volim... Meni je ergonomiju, mislim, tako. Ljudi su uložili, ono, cele timove imaju za ergonomiju i da. Nije mi... Pa meni je recimo bitno kakav mi je grip na aparatu. I znam kad je izašao jedan DX Mark II, odnosno jedan DX, meni su pitali šta ti se kao sviđa, brate. Meni se najviše sviđala ručka. Bila je malo duže i malo tanja i za moju ruku je bila tama. A znači, poslije mi kažu kolege, pa ti nisi normalno, te je bitno kako je ručka. Pa naravno nosim aparat 8 sati u ruci. Meni je to bitno. Ok, senzor je sigurno bolji, procesor je bolji, autofokus je bolji, nova je generacija. Teško kad se desi da nova generacija nečega bude lošija. Da. Možda u nekom aspektu, ali generalno... Ako eksperimentiš, nešto, tipa Nero ima onaj slider na palac, on je zaživao pretarano, ali dobro, ispravili su već sa sledećim pratima, nisu to ubacivali. Pa recimo, moj kamerman je odušen sa tim, on je tu stavio kompenzaciju njemu, je to fantastično. On tu lagano to podaje i ne vidi se kad posvetuju maltene, znači doveo je to do savršenstva. Evo, ja imam jednog čeka koji to, većina se žali malo. To. Da, većina ljudi, mislim, ja mislim da nisam... Pa nije viđena stvar, znaš, to je neviđena stvar. Slider taj je neviđen. Mislim, bilo je joystick, točkić, ovo to je. Ali dobro. Ajde sad da pređemo, odnosno se vratimo na stok, kao, da kažemo, primarnu granu biznisa u nekom momentu, sad opet ima i drugih stvari, u jednom trenutku je to bila primarna grana vašeg biznisa. Šta je sve, da kažem, šta je sve bitno za organizaciju jednog fotkanja stoku. Šta sve treba paziti? Koji su to svi neki elementi od kojih se sadrži jedno fotografisanje? Pa, kao i sve u fotografiji. Prva stvar je bitna ideja. Znači, bitno je da imaš ideju šta ćeš da radiš. Drugo je, napraviš solidan casting ljudi. Znači, ili modela, ili ako nemaš modela, neku lokaciju šta ti već treba. I da znaš koliko je ta ideja komercijalno isplativa. Jer stok je baš teška komercijala. Znači, tu od umetnosti nema mnogo. Mislim, može da bude super fotografija, da se zato bolje prodaje, ali na prodaju na stoku, pored kvaliteta igra i gde ti se fotografija nalazi u pretrazi, pa znači ako imaš fotografiju koja liči na neke druge fotografije, neće ti se prodavati. Znači uvijek se trudiš da napraviš nešto malo drugačije, malo bolje i da napraviš nešto što je uslovno rečeno neviđeno. I sad šta je još veliki izazov za nas u Srbiji, pošto mi smo većinom, nismo toliko multikulturalna zajednica, a radimo globalno i onda nam recimo fali dosta modela sa tamnjom bojom kože ili drugih nacionalnosti da bi nam se te fotografije bolje prodavale. Da bi moglo da je na svetsko tržište. Tako je. Tako da casting je ključna stvar. E, onda druga stvar što modele dok naučiš, pošto stok nije moda, nema, gledaš da ne bude poziranja, treba da bude što je moguće prirodnije, tako da je bolje da su ti modeli više glumci nego modeli, znači moraju da izgledaju pristojno, a pritom moraju da znaju da glume. Znaš, nije da, to je tako više gluma neke realne situacije. Jeste, nego... I ta snimanja su malo drugačije nego recimo modne ili to, zato što ti više tu pokušaš da uhvatiš neku emociju ili neku priču. I kao što je moj dobar drugar Đorđo, koji se isto bavi grujica od stokom, uvijek je govorio treba da budeš trendsetter, znači da napraviš nešto novo, ali to je isto teško. Znači, jer mi dobijamo neke izveštaje o prodaji šta se prodavalo, ali to što dobiješ, to se prodavalo pre 6 meseci. I to sad više možda nema nikakve veze. Da, doćemo i do postavljanja trendova. Da. Kako sad kad smo pomenuli modele? Gde naći dobre modele i kako sad probrati, ako vi recimo imate izbor od 30, 40, 50 modela, možda li to neka agencija, negde kako odabrati prave modele za određenu temu? Pa,
mi, pored toga, od nama agencija šalje briefove, otprilike šta se traži, da imamo neku ideju, a modele, znaš, ako kad sam počinio, ja sam zvao prijatelje, drugare, komšije, onda kad nekom trenutku shvatiš da ne možeš da organizuješ snimanje na osnovu nečije dobre volje što želi da ti pomogne, ne zato što je to loše, nego zato što treba da utroši čovjek neko vreme na to, onda krećeš da plaćaš modele, znači ti imaš plaćene modele, a onda kad krećeš da plaćaš, onda tražiš ljudi koji ti odgovaraju. Ali zapravo najveći je problem da napraviš, da sklopiš takvu grupu koja dobro diše, da se ljudi unutar koji su ti na setu, da imaju slične afinitete i da se lepo uklapaju. Znaš, i onda kad imaš neki dobar tim, imamo neki tim ljudi s kojima radimo već duže vreme i mi ih koristimo, uvijek najprve nađemo nekog novog da ubacimo u ekipu, jer da se dok se malo uklopi to traje, a s druge strane ne možeš ni nosno slikaš iste ljude jer postoje dosadno, znači tvoj portfolio počinje da liči. Ja recimo slikam moju decu, moju suprugu isto, tako da imam tu neku bazu, pa njihove prijatelje, a imamo i ljude koje normalno plaćamo. Mislim, i red je da se plate, jer mi zarađujemo od toga i oni imaju svoju da u tome i treba da budu plaćeni. Agencija za modele? Pa sa agencija za modele smo slabo sarađivali, zato što većina ovih naših fashion agencija neće da daje za modele za stok, zato što kažu da ćemo da im potrošimo lica. A ja mi za to potpuno pogrešan princip. Čak imamo jednog momka, Vladicu, on je radio kao naš stok model, a posle otišao u Dubaj i napravio lepu karijeru modela. Jer zapravo mi kroz to naše fotografisanje za stok njih naučimo dosta o modelingu i dobiju praksu. Ali naše agencije nisu bile voljne da nam daju ljude. Kako istrošiti neko kada to, da kažem, ide na svetsku scenu? Ajde, ok, Srbija manje tržište, ali pogotovo što svi ti naši ljudi iz naših agencija, većina tih fotografija, ajde, verovatno nekad i završi u Srbiji, da kažem da neko iz Srbije kupi, ali to uglavnom ide ali na strane ima, portale da, i kampanje. Ali ima tu različitih priča globalno. Znaš, recimo, neko je slikao nekog od glumaca, čini mi se, iz Igre prestola, na primjer, zaboravio sam kad je bio mlađi, slikao se za stok i onda kad je postao poznat, to je počelo da smeta i onda je tražili su od fotografa da ukloni on fotografiji svog portfolija i on je čovjek uklonio naradu uz nadoknadu, znaš, jer on je već platio čovjeka i on ima pravo da koristi, pa su platili. Imali smo i mi par takvih slučajeva da smo bili traženi da uklonite nešto. Pa da, recimo, što on dobije devojka novog momka kome se ne sviđa da njega ne slike budu prodaju, onda kao aj skidaj kiza, pa vrate, platili smo ti. I šta onda? Pa to je ovako siva zona, znaš. To je vjerojatno možda i glupo sad, da ne znam da li tražiti nadoknadu ili nešto, pogotovo kada je takva neka situacija sad, ali opet pa, platili znaš, neko, s druge strane nekome ono može da priviš neki problem u životu, znaš, onda gledaš da bude neka, da bude neka, neko win-win rješenje, znaš. Neka smo skidali. Nekad nismo, zavisi. Znaš. Skinete pa dođe s novim momkom da... Pa, da, mislim, na fotkanje. Znaš, i onda ja se prvo čudio zašto ugovori, zašto modere, lisu i čemu. A tako kad prođeš kroz 3-4 situacije, shvatiš da to zapravo sve ima, da ima veze, znaš. I treba biti ono fair i platiš i potpišeš i to. Sad, odlično ste im pomenuli, da kažem, to je bilo sljedeće pitanje. Model, release, ugovori, šta je sve potrebno potpisati sa modelom? I šta znači sad svi ti ugovori? Pa, sa modelom se potpisuje model release, to je zapravo odobrenje modela da on se odriče prava na svoje fotografije i ti kao fotograf si dužan to da uploaduješ zajedno sa fotografijom svakom. Onoliko model release-a koliko ima ljudi na fotografiji. Čak i ako ih slikaš sa leđa, a da su prepoznatljivi. Znači ako mu se vidi tetovaža, oblik tela, i da on bi sebe eventualno mogao da prepozna u toj situaciji na tom mjestu, treba da imaš potpisan model release. Model release ne treba agenciji, nego treba tebi. Jer ako neko tuži agenciju, agencija tužbu prebacuje na tebe, a ti se pravdaš pred sudom da je taj neko dobrovoljno dao pristanak. Mm-hmm. I on kad potiše model release, faktički je plaćen za svoj rad. Sad kako ćeš da ga platiš, to je druga stvar. Znači možeš da ga platiš, ono, mi imamo tu foru, Time for Print, znači za ove manje iskusne modele kojima trebaju fotografije za portfolio, pa im damo fotografije da koriste, a neke plaćamo i novčano, znači zavisi kako se dogovorimo s kim. Znači u početku, kažem, radi da bi gradili svoj portfolio, tako, dok ne dođu do nekog nivoa da mogu da naplaćaju. Da. Ugovori? Pa ugovore nema, model release je ugovor za tebe ugovor, i modela. Da, to je valjno. Ugovor ne postoji kao tak. Tu nema napismeno sad koja je cena, koliko je plaćeno, ne, to je ne. Samo da se oni odreču
prava. Svih svojih prava u korist tebe. Mm-hmm. Tako je doslovno navedeno. I sad kako smo mi kao zemlja, imamo dosta stok fotografa, nisam samo ja, ima nas jedno sigurno stotinjak, dvestotinjak i neki su čak vrlo, vrlo uspešni u globalnim okvirima. I čak mnogo uspešniji nego ja. Čak imamo sad modelili svoje na srpskom, su nam napravili iz američke agencije od iStock. Imamo modelili su zvanične modeli, property release. Property release je isto to za nekretninu koju radiš s njima. Ako radiš nekoj prodavnici, isto moraš da imaš potpisano od šefa prodavnice, ti dozvolio. Znači, za lokacije postoji? Za lokacije. To se zove property release? Property, da. I sad, ja sam vidio na vašem stock profilu, imate, ne znam, marketima nekim. Da, imamo potpisano. To sve mora da bude potpisano? Da. Da li se lokacije plaćaju? Pa da, zavisi. Znači, zavisi, nekad napravimo kombinaciju, treba toj nekoj lokaciji, njima materijal za marketing, onda mi damo naše fotke njima i nama daju prostor, ali i tada trebamo property release. Nebitno je kako ćeš da platiš. Možeš platiš novcem, isto uslugom. Isto kao i za modela. Tako je. Znaš, plaćali smo, ne znam, neke supermarkete smo plaćali. Znaš da iznajmiš bus, znaš da slikaš ono gradski prevoz. Sada da debi se zezo, pa da ideš od stanice u stanicu, iznajmiš bus, platiš bus, slikaš u busu. Ali dobro, da li, recimo ja sad hoću da fotkam neku scenu u autobusu, jel ja mogu to bez property release-a? Neće. Možeš. Te neke javne stvari. Pa za neke generičke stvari gde ne može da se vidi šta je, tu možeš bez property-a. A tamo gde se prepoznatljivo, uvek je bolje imati. Generalno je uvek bolje imati sve potpisano. Znači ako se renta neki stan ili nešto, vlasnik da potpiše tako, da je to okay. To bi bilo idealno, ali ono, ako je sad neka sofa iz IKEA, može biti bilo gde. Tu nisu toliko striktni, ali dobro je zbog sebe imati. Kako se renta market? Kad se to fotka? Da se fotka noću ili se fotka u toku radnog vremena? Može slikaš i u toku dana, ne znam. Mi smo slikali par puta u marketima. Imali smo momka koji se bavi scoutingom, lokacija, radi za TV reklame, pa on ima neku svoju bazu ljudi i mi mu kažemo treba nam takav market. On kaže nema problema, možete tu. Mi kažemo ćemo slikamo 3 sata da budemo. Oni kažu košta toliko, ti uplatiš lepo na račun, oni ti potpišu model list, platiš firmi kao firma, sve su. Znači, postoji, da kažem, i taj deo regulisan. Da. Znači, i to je čak sve to što ima veze sa TV reklama je dosta dobro regulisano oko nas, jer tu niko neće da se zeza i onda se samo taj metod kopira i dalje. Znači, možete se nakačiti na već te postojeće sisteme. Jeste, znaš, ono, ko zna šta, kako. Tako, mislim, možeš ti da izrentaš i školu i salu za fizičko i svašta, nije sporno. Šta ste sve rentali? Šta ste imali prilike? Pa, rentali smo te neke markete, recimo. Školsku salu nismo mi, ali znamo ljude koji jesu. Bus smo rentali. Šta smo još rentali? GSP kao autobus ili? Da, GSP bus. Još smo nešto rentali, ne znam šta. Ali, kažem, pošto mi radimo već on generički materijal, tako da često nemamo potrebe za rentanje. Ili radimo saradnju, recimo, sa restoranom, gde mi njima u sklopu našeg snimanja islikamo neku hranu i malo damo im par slika za njih u Instagram i onda dobijemo kompenzaciju. Znači, kompenzacija. Ali najlepše je kad se plati. Tad ste najmirniji, ne dođete nikome ništa. Tako, i niko ti ne traže fotke i onda jednostavno najmirnije platiš i voziš. Šta sad znači, pomenuli ste, radite generičke slike uglavnom, šta znači? Pa s tog zahteva nešto što se zove generička fotografija, znači da je fotografija koja može da ilustruje, recimo imaš radiologa koji drži snimak pluća i gleda, to mora da bude tako da se može se prodati u Americi, u Evropi, i da, znači moraš da bude dovoljno generička da može da je kupi bilo ko na svetu. Aha, i onda, da nije ograničena tržištem. Da, i onda recimo imaš smešne situacije, recimo da pedijatri u Americi nose bele mantile. I mi to ne znamo. Nose ili ne nose? Ne nose. Ne nose. Pedijatri u Americi nose bele mantile i mi to ne znamo. I mi se ubivamo slikajući decu i čiku sa stetoskopom u belom mantilu. I ne prodaju se slike. I onda odemo, pošto imamo neke godišnje evente, gde odemo, mislim, u Londonu, Berlinu, zove sa Isto Kalipse, gde nam pričaju šta su trendovi, da kaže, momci iz Istočne Evrope, sa nas obavestimo, mi na zapadu, doktori za decu, ne nose bele mantile, jer ono, deca se plaše belih mantila, oni su u civilu, u džemperu, ili imaju neke šarene, ja napravim seriju fotki doktor sa detetom u nečemu što nije belo i te slike se nekako prodaju. A ove u belima nije. 500 slika. Nama su glavna tržišta Zapadna Evropa i Severna Amerika. To su glavna tržišta. Da, to su glavna tržišta. Iz nekog posebnog razloga? Pa oni imaju tu kulturu. Kinezi
nam skidaju slike, ne plaćaju, isto koji što smo mi skidali u svoje vreme, ali tako i ne plaćali. Ima i toga? Pa ima toga, pa krade se. Pa čoveku iz Beograda su ukrali ceo portfolio, okačili free. I on je prestao se bavi. Portfolio da ukrali. Lepo, krade. U smislu plate, oni skinu full res slike i onda ih uploaduju dalje? Mislim da su uspeli samo da mu skinu fotke i on čovek se više ne bavi, ni prestao se bavi s tog fotografijom, ali ima vrlo uspešan blog o retušu. I ono, bi super, i pozdrav za Nemanju. Šta, kako je rešio? Znate. Pa nije rešio, nije mogao nikako pravno da to reši, da bi je nadoknad od agencije. Od direktno od Istoka? Da, nisu mu ništa platili, on je, ceo portfolio postao javan i onda što bi neko kupio kad može nađe sliku ovako. I... Imali li vi tako neke situacije, krađe? Ja nisam imao krađu, imao sam kupovinu pogrešne licence za jednu kampanju za... a to inače mu se vjerojatno dešava često. Znaš, samo mi ne možemo da vidimo. Ovo je bila velika kampanja u Srbiji i bila je slika moje dece i pojavili su se za prima u svim novinama. A iStock licenca standardna važi do 250.000 otisaka u novinama, inače moraš da dokupiš extended licencu. Aha. I ova fotografija je bila recimo na, tada izlazi još Playboy, na zadnjoj strani Playboya, bila na unutrašnjoj strani National Geographic, Politika, svi dnevne novine su imale tu reklamu. Pa koji je to bio tiraž otprilike? Pa je onako ugrubo, koliko sam ja sračunao, par miliona različitih novina. Par miliona? Pa da, znaš, ako je Blic bio štampan, ono, ne znam, 250.000 dnevne, recimo milion, nedeljnici, možda oko milion i po dva. Cifra. I onda sam ja hteo da, onda smo tu, da li šta da radimo, onda pišeš, na kraju smo dobili neki novac dodatni, bilo je okej. Okay. Mislim, i ljudi koji su kupili licencu nisu išli sa tom idejom, nego nisu obratili pažnju. Jer realno ti kupiš fotku i možda da koristiš koliko hoćeš, jer to je royalty free, nije kao nekad što je bio stok. Tako da ne znaju da postoji standardna i extended licenca. Recimo, ako hoćeš fotografiju da štampaš na majdi te prodeš, onda možeš imaš extended licencu, ne možeš sa standardnom, zato što zarađuješ novac. Ima određeni tiraž do koga i kako ide. Znači, standardna licenca pokriva samo, da kažem, upotrebu, ali ukoliko ćete reprodukujete zarad profita... Nije, tako. Aha. Ali postoje još neke vrste licenca? Pa ove dve su u principu bile na istoku. Ja sad dugo nisam ni gledao, pravo ti kažem. I koliko je ovaj extended skuplja od... Nije to bilo ništa tragično. I bio je freezing, recimo, u nekom trenutku, ne znam da li još uvek ima. Recimo, hoće neko da kupi fotku gde samo on koristi neko vreme. I recimo, hoće kupiti za nasmu stranu knjige. Da on uzme fotku i fotka se skine sa agencije. Ne prodaje se više. To je kao neko ekskluzivno pravo, da. Koje je vremenski ograničeno. Tako, i onda to može da zaradiš, ne znam, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 dolara od jedne prodaje. To je vrlo retko. Ne ste imali situacija? Ne, ja nisam. Da, ali koliko je onda vremenski period? Pa godinu, dve dana naš, mislim, ono. Ali ako naplatiš fotku 3.000, 4.000, može i ne moraš i da prodaješ. Da, ona je sebe... Da. Zaradila je svoje. To je već stvar dogovora. Ta licenca nije bila jasna. Ali recimo ako je bila normalna licenca 30 dolara, extended je bila 100-150. Znači nije to bilo ono 10 puta, nego 3-4 puta, što je kad neko pokrene takvu kampanju da je to na svim billboardima, na svim TV reklamama, na svim štampanim medijima za 1. maj, tako je bilo. Onda da li je to 100 ili 150 evra razlike, da, ne znači ništa kad je jedan billboard 1.500-2.000, razumeš, a ti imaš sve billboarde u Beogradu u tom trenutku. Koliko su sad, da kažem, ljudi u Srbiji edukovani ili needukovani po pitanju licenci, primene, koliko se to možda i poštuje kod nas van stoka? Da li imamo u našim agencijama ljude koji ipak, ne znam, da je druga tarifa ako ide na billboard, ako ide u toliki tiraž, koliko je to primenjeno kod nas? Pa, kod nas postoji neki cenovnik ulupu od udruženja likovnih umetnika koje se ljudi više manje. To je neki reper kako to ide, koliko košta naslovna strana knjige, koliko košta billboard i to. I to članovi Lupuca koriste. Ja nisam član Lupuca, ne koristim tu vrstu cenovnika, ali zapravo to je u današnjem digitalnom svetu vrlo problematična stvar, zato što ti kada daš fajl, fajl za A4 je dovoljan za billboard. Sad kako će ga koristiti, onda smo nekako našli taj način da mi naplatimo naše vreme i izradu fotografije i to, a što se tiče same licence, teško je licencirati na taj način. Pa zato su i stare stok agencije sa nečega što se zvalo royalty način licenciranja, gde si ti licencirao da li je naslovna strana, da li traje 3 meseca, za koje područje sveta je išlo,
da li je magazin, da li je nedeljnik, mesečnik, dnevna novina, su bile različite tarife. Znači, ista slika na pola strane i na četvrtini strane bila je različita tarifa. I to onda u današnje vreme popriča komplikovano. Ti imaš, recimo, ti imaš portal i novinu, imaš u novini sliku, na portalu sliku, na, sa strane u najavi, na telefonu, i onda kako to da napriješ? I onda je zbog toga se prešlo na reality free, gde ti faktički sliku kupiš jedan put i koristiš je više puta. Kad se kupi ta standardna licenca, ali ona isto ograničena vremenski ili kupili ste i to je to? Standardna licenca nije ograničena vremenski. Uh-huh. Da, to je to. Šta me sad zanima, da li na istoku, jel ja sad kao korisnik istoka, jel plaćam pretplatu mesečno ili određeni broj fotografija, kako to funkcioniše i odnosno na sistem, kako se to odrazi na vas kao neko ko proizvodi sadržaj? Pa, kako se odnosi. Uvek sve loši i loši. to je ključ, jel tako? Pa ranije je bilo princip da kupiš po fotografiji si mogu da kupiš, pa si mogu kupiš paket kredita, uslovno rečeno. Za 5 fotografije bi bilo jeftinije da kupiš 5 puta po jednu fotografiju. Pa na kraju se uvela i subscription kao metod rada. Znači, postoje malo veće kuće ili malo manje. Nije bitna toliko veličina plate neki mesečni fee za određeni broj fotografija. Recimo, to može biti, ne znam, $1,000 za 250 fotografija, on može skine bilo koji 250 fotografija. A onda ti koji si prodavac te fotografije dobijaš svoj procenat od te prodaje. Tako da to je, nekad je to stvarno malo, nekad je okej, onako u globalu kad se sve sabere bude, ali ono što je sigurno da agencija zarađuje više od nas, ali to je takav je sistem, ne moraš da radiš. A se smanjile zarade generalno tokom godina? Jesu. Mi smo imali neka 2 velika sečenja na istoku gde su baš zarade bile drastično smanjene, ali nije to samo kriva agencija, ceo svet se menja. Adobe, proizvođaš našeg Photoshopa, isto prodavao licencu sa jedan kompjuter, pa sa jednim update-om, sa 2 update-a, pa sad subscription. I sve pričam je super, jer košta $10 mesečno, te košta koristiš najnoviju verziju Photoshop. Uvek ide imaš update i sve, i ti tih $10 nekako ukalkulišeš u svoj biznis i platiš. Mislim, nije strašno. Da, i opet oni, nama je lakše, a opet oni na kraju, na koliko godina upotrebe, više zarade. Pa ne, nisam siguran. Znam da je licenca za Photoshop bila 1,500-2,000 eura u nekom trenutku. Ti kad podeliš 10 puta, znači to je 200 meseci, znači to ti izađe skoro 20 godina, 15 godina. Znaš, neće zaraditi više, ali će zaraditi na masi. Jer se sad više nikome ne isplati da kupi to, pogotovo sa pojavom ransomware-a koji je bio baš u jednom trenutku problematičan što su ga pakovali u Photoshop. Niko više neće da rizikuje. Što bi rizikovao? Znači, kupiš vlati licencu, registruješ se, imaš update i to te košta toliko da je podnošljivo. Da, znaš. Ali veliki problem kod nas još uvek nije rešeno, da kažem, do kraja, nije rešena ta kupovina Creative Clouda direktno da se uđe na Adobe site, da se ukuca Srbija, da se plati karticom i da se skine. Jeste, rešeno. Ja sam morao da se prijavljujem da sam u Houstonu, u Americi i onda dobro, sam... Dobro, Srbija nije otvorena prema Adobe, ali sam po našem zakonu jeste i put je sledeći. Znači, kupiš licencu tako nekako, prijaviš se da si u Americi šta god i da bi bio legalan pred našim organima, treba da platiš PDV na to i još nešto se plaća. Znači, prijaviš da si kupio, platiš PDV na to. To je preko firme kada se da. I onda si legalan i to je sve u redu. Ali Adobe nije za Srbiju, što je to zvanično otvorio. Da. I često mora, ne znam, ili preko VPN-a ili nešto. Mi kod nas imamo neke kao zvanične resellere. Da, ali ne možeš da kupiš licencu kod njih mesečno. Da, kod njih može samo da se uzme isto tako paket, ne znam, celog, svih programa ili samo jedan program sa koliko update-a, da kažem, po starom modelu. Jeste, po starom modelu i ne znam zašto to nas ne puste, ali imaju neku, pa dobro, mi smo skoro dobili App Store. Apple, isto. Da, mi smo ipak malo tržište, malo tako da tržište, ne dolaze još uvek te stvari kod nas. Sad, studio, imate studio već koliko smo rekli, 10 više godina. Da li u tom studiju pravite postavke? Dosta stok fotografa u svojim studijima imaju, da kažemo, ono kulise
gde prave određene scenografije, da li vam studio služi za takva fotkanja ili je više za proizvode, za edit, za, da kažem, kancelarijski taj neki rad? Ja imam studio i studio nam je koristio za fotografisanje, ali kako se menja vreme, znači tamo 2006. 7. 8. pa možda i ranih 2010. mogao si da slikaš nešto na belom čoveka za cut-out i da to prodaješ, to više ne ide. To više, em je puna baza takvih slika, em to više niko ne radi. Sad većinom radimo slike u ambijentima, u eksterijerima, i tako da studio više malte nema tu upotrebu, ali pošto mi pored stoka radimo i fotografisanje proizvoda, tu nam je studio služi za fotografisanje proizvoda, onda postavljamo, pošto imamo nas šestoro u studiju koji rade, pravimo sezonska slikanja za decu, Novogodina, Uskrs, to radimo, slikamo korporativne portrete, to nam isto je jedan od biznisa koje radimo. Šta još radimo? Kabinsko osoblje, recimo, to isto. To na malo mesto u gradu možeš da uradiš, zato što treba da se slika cela figura na belom. To radimo. Tako da, u studiju i studiju nam služi kao radni prostor. Znači, tu obrađujemo, fotografijamo naše radne stanice i radimo. Znači, to postavljanje nekih scenografija i to prećete da izrentate pa neki prostor... Jeftinije. Znači, jeftinije da izrentaš, dođeš negdje na gotovo i zdravo. Znači, uradiš to što treba. Dobro je da imaš svoje, ali za to ti treba baš veliki studio. Da, ja sam bio nekim i to su studio po 300 nešto kvadrata sa milion propsa, milion pokretnih zidova i to se samo gomila, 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 a opet se istroši. Svi imamo taj problem fotografije. Ja sam čak pričao s kolegama iz inostranstva, kaže, napravimo nov studij, imali smo 100 kvadrata, presisimo su 200 i su prije prvih 6 meseci, onda ponovo nemamo mesta, kupili smo 3 drveta u Ikeji, kupili smo 2 dodatna zida, tup, i nema mesta. Onda se presisimo u 300 kvadrata i za 6 meseci opet. A kirija sve veće, da. Veće izdaci. Ja se sjećam, kad tamo negde 2010. bio jedan fotograf, zaboravim kako se zove, baš je bio vrlo, vrlo poznat. On je čovjek imao studiju izdaljen, imao je bolničku sobu, pokretnu kuhinju, sve to i on je kidao sa stokom i super je slikao. Mi se zvao Juri, on je baš bio odličan, ali vidim sad ga nešto nema u zadnje vreme, možda je napustio, zaradio čovjek dovoljno novca i otišao dalje. I to je okej. Jel mogu te fotke da kažem i da ostanu i da kažem da onda donose još neku zaradu i ako se prestane? Može, s tim što nije to, ne može se živi više od pasivnog prihoda, kao što svi misle, sad te okačuje se i fotke i to. Zašto? Zato što se menju trendovi. Nije toliko stvar u fotkama, nego se menju trendovi. Kažem, to 2000-ih si mogao da slikaš bilo što na belom i prodaje se. Sad možeš slikaš bilo što na belom i nećeš prodati. Onda je bila vreme da bude flair svuda, da saviš žuti flair, sunce, lažno, ovo ono. Pa onda imali smo fazu kad Instagram baš u nekom trenutku se uzdigo, idemo sve crno-žute fotke, tople, saviš žuti kad to sve u zalazak sunca, sve samo to peglamo. Pa to, sad više to ne ide. Pa onda je bio orange teal, naranđasto plavo, sve je naranđasto plavo. Pa onda smo imali one, ajde uslovno rečeno, ispravne Fuji boje, znači ajmo sve u zemljane tonove. I onda ti moraš da se prilagođaš, da pratiš trendove, tako da te stare fotografije nekad se prodaju, nekad ne. Recimo, ja imam jednu fotografiju nekog žitnog polja sa plavim nebom, koju smo i načapili kao kompozit od 2 fotografije. Ona se evo prodaje već 10 godina, pomalo. Znači, pomalo ide. Znači, tako se prodaje. Nekad i nestane, nema je, pošto i search engine njihov se menja, nije uvek isti. I onda u nekom trenutku se sve to pretumba malo, onda ona nakon par meseci ponovo se pojavi, ako izađe, znaš, kao ako ispod kamena izađe i onda se prode tako jedan put, dva put, ovako zaradi $5-6 mesečne, kao i tu sam, znaš. Znaš, i ta mi je baš interesantna, znaš. Kažem, tako da ne možeš da napraviš pasivni prihod. Ja recimo osetim, ako ne, sad stvarno nisam stizao da fotografiš, sam za stok sigurno 6 meseci, ništa, i prodaja nam pada. Znači, nema zezanja. Znači, mora da se... Znači, mora se uploaduje, mora se bude redovan, mora se prate trendovi i moraš da ima se različite u tematiku. Mi stvarno u zadnje vreme, kako nisam sliko, vadimo iz arhiva nešto, jer hvala Bogu uvek, ja kad slikam puno, pa nam se dešalo da nakon 2 godine neki set dođe na rad. Zato što ja na setu napravim 4-5-6 hiljada slika, dok to neko probere, dok izradimo, dok obrišemo, sredimo, recimo ne smeš da imaš logo, ne smeš da imaš ništa prepoznatljivo, paterne, moraš da se čuvaš toga.
Tako da dok to sve pobrišemo, sredimo, napravimo, znaš, zez dođe ti model sa Adidas majicom, ti to previdiš, skidaš po jednu liniju sa svakog rukava, da ima dve. Moraju linije, ne sme sve tri linije, zašto je to prepoznatljivo. Tri linije logo. A, da njima je to brand, identitet ne brenda. Ne to, išli smo do toga da, recimo, ona je mogla prođe, a ni na dugmiću ako piše Hugo Boss. I to skineš. To mora se zoomira i da se... Skineš. Ja sam video također na vašem profilu na Stoku fotografije iz Marketa, gde ste svakih uložaka skidali sve moguće logoje, da. Sve oznake sa omekšivači. To je sad, to pritom u bluru, što je još možda izeznutije. Jeste. Pa sad pozadina da ima 500 artikala, sa svakog artikla je skinut jeste, logo. Jeste, sa svakom, recimo, ali zato se vidimo te slike... Vidimo muku na licu, kako da, pominjam. Da, ali zato se te slike prodaju, zato što malo ljudi dovoljno ludo to da radi. Znaš. To ode. Ali ajde što smo skidali logo, recimo, ali recimo, Always ima specifičan oblik. Pa to moraš da izmeniš. Ti vrati ni to inspektor. Ne bi prošlo. Da. Šta, taj oblik je prepoznatljiv za Always i jednostavno ne može. Oni da. Mogu da tuže na osnovu toga. Recimo, sa tastature mora skideš Windows znak. Šta se stavi tu? Ništa. Prazan, prazan taster. I svi stok fotografi imaju prazan taster na video tastaturi. Znaš, svi. O, bože, to nisam znao. Znači, mora skineš USB one dve streličice sa strujom, ona SS, znaš ono. I, čekaj, bilo šta što je oznaka, da. Bilo kakva, da. Mora da ide. Da. To onda baš zato što je, svako, postoji dizajner za svaki logo. Ima koji može da tuži. Da. Znači, mi često radimo, napravimo naše znakove. Izmišljamo. Znaš, onda recimo, wireless ide tačkica i tri polukruga, dodaš četvrti. I to je onda drugačije. To je okej, znaš, to može, ali tri ne može. To je onako kineska kopija, ni Adidas nego Abibas. Tako je. Ili nije Chanel, nego Chatelet. Jo, to stvarno ide u neke sad nebulozne detalje. Jeste, zato što neko može te tužiti zbog toga. Znaš, da nije... Sto koće da se skroz ogradi od i onda, svega. I zato kažem, to je generička slika. Znači ti moraš da priješ nešto da bude dobro, a da je generička. Recimo, mi smo se ranije stvarno patili mnogo sa tim našom, zato što nismo bili dovoljno pametni. A onda smo se malo opametili, pa smo počeli više polažemo pažnje na predprodukciju. Pa smo pokupovali garderobu bez loga, pa smo pokupovali cipele, patike, pa smo pokupovali olovke na koje ne piše Kohinor, pa ono HB, sve moraš skineš. Smo prelepljivali to, farbali i sad kad dođemo, došli smo do tog stavimo da malte ne više nemamo šta da radimo oko toga, primjer, malo lice. A sad s druge strane, evo, promijenilo se vreme isto do pre 10 godina smo peglali lica, uvoštavali, to je bilo sve sjajno, sad se traži da bude prirodno. Znači što, menjaju se ti stilovi? Pa zato što menja se naš pogled na fotografiju. Znaš, znači što recimo do pre 10 godina kamera prednja na telefonu nije postojala ili je bila jako loša. E sad ti uzmeš sebe, slikaš ujutru selfie, naduven si, ako si žensko nemaš maskaru, ono i onda se, pogledaš se tako ili se središ pa se slikaš, nebitno, uglavnom znaš kako izgledaš. A onda pogledaš neki Vogue i tamo sve savršeno i ti više ne možeš se konektuješ sa tom slikom. I onda su i ovi ljudi iz velikih tih časopisa shvatili da više mora da se ide na neki normalni, prirodni izgled, zato što ljudi sad mnogo više sebe gledaju nego ranije. Znaš, ranije se gledao samo ogledalo, sad se gledaš na svakom božjem displeju. Znaš, masa ljudi se ne pogleda više ogledalo, ne uključi telefon, namesti frizuru. Tako da, to se dosta promenilo. I onda imaš one kampanje što je DAV, recimo, radio, ono, žene sa... prirodnim oblinama, znači ono i mršave i malo krupnije ovakve. Zato što se menja percepcija nas kao ljudi i onda se trudimo da i mi to kroz stok, jer to prati svetski trend, da prilagodiš fotografiju. Da, i morate pratiti sve trendove. Tako je. I mi sad više nemamo, naši modeli više nisu sad ono super fit, slim. Znaš, i to ste imali jednom, samo fit. Ali imali smo i to, tad se to prodalo, sad više, znaš. Ono. Da, tržite diktere i morate tu da pratite. Sad gledaš da boje neko, ja kažem, nama idealna Nivea devojka, znaš, ono, komšinica koja dobro izgleda, pristojno nije neka super devojka, nije ono super model, da super ali je slatka i fina, i da ima plave oči, plavu kosu, bele zube, daš sve to i onda kao to, pa nađi. Kako je sad problem naći i možda i djecu, i bebe,
i možda starije, neke seniore, bake, deke? Pa ima, ima. Pogotovo sad kod nas je razvijena ta industrija statista, u zadnjih par godina se dosta više snima kod nas, tako da sad i stari ljudi imaju neku, tu znaju već da mogu budu plaćeni za tako neki posao i ti seniori su mnogo zabavni, s njima je najbolji rad. Da, da, s njima je super. Iz kog razloga? Pa ono, ljudi su, znaš, dođu, se zezaju opušteno, znaš, mi obično napravimo snimanje, znaju da dobiju neku kintu, znači ono, onda obično neku klopu im organizujemo i njima to bude super provod, vide se malo, bude malo s mlađim ljudima, baš si super. Znaš. Jedan put sam tako vodio, to sam se zeznuo, išli smo neku vrh, nekog brda da slikam neke žene kao hiking, znaš, starije, i na Ostrovicu ih vodio na rudnik. I ova jedna viče, jao, gdje si nas ovo doveo, nas tri, imamo dva veštačka kuka i ja, rekao je, znači, ja ih pucaram po nekim brdima, znači, one žene u životnoj opasnosti, znači, nije zezanje. Znači. Ko bi tu plaćao povredu na radu? Pa ne znam, dobro, sve je prošlo dobro. Znači. Nije bilo situacija. Tako da, ono, svašta se, mislim, kao i u svakom poslu, u ovom ima svašta onako interesantno da se drži. Reda veličine, sad mi zaboravio se to pitam, a zanima me, kako ide plaćanje? To ide na satnicu, na ceo dan? Pa sad zavisi, kako modele u principu se plaćaju po satu. Koliko to može bude, recimo, od do neki opseg cena? Nezahvalno reći ili... Nezahvalno je reći, zato što neki iskusni modeli traže, recimo, 3-4 puta novca više nego ovi, ali recimo su ti mnogo zahvalni jer utrošiš 3 puta 4 manje. E to je, stvarno ima tu isplativost platiti? Tako da ne. Recimo, ja dosta radim sa glumcima. Znači, oni su mnogo zahvalni, ja su malo skuplji, ali on ti namesti lice, to je sve. Znači, tako, imaš nego koji, znači, imaš recimo mladu devojku koja misli da je lepa i samo se ovako slika. Znači. I onda tu nema, ne treba mi pauzing. Znači, sad dok to objasniš, treba neko vreme. Često se desi da 2-3 snimanja, malo te nemamo slike. Sad novim modelom. Znači, dok ne shvati da nije bitno da je on lep, nego da je bitna situacija. Jer stok je više fotografija, situacija tog nekog lifestyle-a. Znači, jer to ja od stoka najviše radim lifestyle. Može se prodaje i mrtva priroda i lišće, detalji, sve. Ja to ne umem. Ja sam većinom fotograf ljudi, to me interesuje. I u stoku tu vrstu fotografije. I onda, znači, to što mi radimo je lifestyle. To su neki odnosi. Znači, ono, tipa, veseli smo, tužni smo, zezamo se, pijemo, svađamo se. Znači, te stvari. Treba da znaju da od glume i da su tužni, srećni, besni, nervozni, nispavani. Imamo čovjeka glumca, on se ovako smeje, ja kažem, plači, ono, ako i samo krenu suze. Znači, neverovatno. Znači, u roku 30 sekundi plače čovjek. Dobro, pa to je profesionalac u svom poslu. Plače. Da, on štedi vreme u stvari. On štedi vreme i onda... I na pribolju prodaju. I to sad što je skuplji je zapravo jeftinije. Da. Jer ti dobijaš dobar rezultat i onda je to okej. Okay. Toga ćemo se dotaknemo pred kraj vezano za opremu. Da li je skuplje, jeftinije? Uvek. Ajde, to ćemo da obradimo. Onako, to kad smo bili na kafi, začeli smo temu i poprilično je zanimljiva tema. Jest. Zanimljivo gledanje na cijelu tu situaciju. Kako sad među toliko fotografija, toliko fotografa, motiva, sve, kako odabrati neke prave motive, scene koje će da se prodaju? Kako razaznati šta je potencijalno dobro? Misliš šta je potencijalno prodavljivo ili šta je dobro? Šta je za prodaju bolje, da. Da. Pa, znaš, ako pratiš tržište, gledaš šta su trendovi. Znaš, to ti je. I to nikad nisi siguran. Znaš, onda gledaš šta ti fali u portfoliju. Recimo, ono što ja nemam, to ja nemam porodicu. To sam malo radio. Nemam ono mamu, tatu, dvoje dece, šetaju. To, recimo, baš imam malo. Ja već imam neki biznis... i jedno sa detetom, dvoje, znači baš ono full porodicu nemam, nisam to, maltene, sliko sam možda 2 puta u životu, recimo to mi je sad sledeće na tapetu da ću to da radim. I onda gledaš šta ti fali, jer vidiš šta ti se prodaje, šta ti se ne prodaje i tražiš neku novu nišu gde možeš da uradiš i onda gledaš na koji način ćeš to da izvedeš. Tako da zapravo ti sve možeš da prodaš. Znaš, ima na stoku ljudi koji recimo ima neki Japanac, zaboravim se kako se zove, njegov nik, on čovjek slika lišće. Znaš, ima ako slika granu sa 3 lista i to izgleda fantastično. Ljudi to kupuju da koriste za razne bordure, za ovo. I čovjek samo to slika. Ima neki lik, zove se Florti, on slika hranu. Znaš, ono, slika pastu, 3 paradajza, sad, ono, kao paket za arabijatu, znaš, pa paket za... I to mu je cijela niša.
Njegov. Da, ali to radi perfektno. Ja sam to probao, me je to nervira, one špagete neće stoji kako ja hoću, brate, pusti. Više se napatim da napravim one špagete nego da platim tri modele, da se slikamo tri sata i da bude super i napravimo dobre slike. To je food stilista, bio je gost Dejan Bjelković. To je skroz druga filozofija o hrani. Pazi, fotografija je toliko velika da stvarno nisu samo žanrovi, nego je, mislim, fotografija maltene velika koliko je život, jer svaki segment ljudskog života može da ti bude fotografski pravac ili niša koju radiš. Tako da, znaš, ima ljudi koji rade, recimo, samo te mrtve prirode, ima ovi naši braća Zamurović da su pravili kurs o tome. Oni su super momci u tome, u tim repeticijama. Ja to ne vidim, ja to možda sutra ne vidim, ne mogu. Ima ona isto neka devojka je Ruskinja što je radila bajke. To izgleda fantastično. Znaš, ono, zato ko se spava, ko se je ušla u zemlju, dole neke krtice. Ja to u snu ne bi vidio. Gde ja da napravim fotku? Znaš, tako. Sad onda ostati tu kreativan i raznovrstan ako imate svoju nišu. Sad recimo vi radite više te neke poslovne korpo stvari. Kako napraviti ono, opet nešto što je drugačije sad? Ako radimo neku scenu u kancelariji, pa sad 17. put radimo u kancelariju, kako tu onda biti kreativan i da te fotke budu drugačije, a da opet imaju prodaju? Pa baš zato što se smoriš kad 17 puta radiš imati isto, onda 17 ne radiš više isto. Ajš, pomeriš malo drugačije, znaš. Uvek može drugačije, uvek može bolje i ja se često pitam, često neki snapshot napravim, znaš, tipa nešto radim, slikam ljude ovako, da kažem, iz perspektive osobe koja stoja, onda napravim dva snimka sa stola. I onda dođem i on gledam snimanje i razmišljam, brate, pa što nisam sve snimao ovako nisko i kako je dobro. Znači, a dobro, to uvek imamo na kraju, da kažem, kad se otvore fotke na kompu, pogledaš, mogu sam ovako. Pa da, znaš, ali uvek, znaš, nađe se, a to je interesantno, znaš, mislim, to ponavljanje tema je isto izazov za sebe, jer to ti je izazov, znači, ne napraviš istu sliku. To nije, znaš, i tu zapravo možda se usavršaš, to je kao ništa, kao karatisti, ovi vežbači borilačkih veština, uvežbavaju jedan udarac beskonačno dok ga ne vidiš. Pa da. Tako je ovo, znaš, mislim, plus ta ograničenja koja su vrlo nezgodna, znaš, i onda sad ti se krećeš u nekom relativno malom krugu i treba da provodiš nešto novo. Nije lako i izazovno je bar meni. Ali to ograničenje tera na kreativnost? Da. Da. Zato što moraš da u tome, gde si u tom, da napraviš nešto drugačije. Koliko li je zeznato, pogotovo je sad ovde možeš promeniš ljude, promeniš ambijent. Lišće. Pa da, ali znaš, ali pazi, lišće, znaš, možda slikaš, pa svaki dan je drugačije. Raste. Dobro, da. Znaš, pa onda imaš radiste, mislim, ali posleću ti link tog lika da vidiš, to je izgleda fantastično, mislim, s tim što ja sam to probao, a ne ume. Potpuno, ne možete vratno da zamisliti. Ja mogu namestiti troje ljudi kako hoćeš, tri lista, nema šanse. Koje su sad, da kažem, neke prednosti stok fotografije u odnosu na možda neke druge grane? Pa, nema tu prednosti. Znaš, to je kao što fotografija kao posao svima izgleda wow i zanimljiva i ono, baš smo super mi fotografi. Znaš, ja recimo, ja slikam i Miss Srbije, to mi je od poslova i svi moji prijatelji, wow, slikaš misice, znaš. Nije to baš tako wow ko što izgleda na Instagramu, tako i stok fotografija. Znači, prednost stok fotografije je što tu fotografiju ćeš da plasiraš i prodat ćeš je u nekom trenutku nekako. Sad, koliko si veš da pogodiš trend, pogodiš tržište, tim bolje. I koliko si veš da napraviš dobru, zanimljivu fotografiju, ti ćeš je prodati. Mi sa time bavimo baš dugo, znači koliko to izađe, 15, 16, 17 godina, imamo velik portfolio i mene nekad iznenadi šta se proda. A te kad pogledam unazad, onda mi iznenadi kako sam slikao. To je baš jako teško. Pogotovo što je sad sve u jednom portfoliju. Da. I staro i novo. Da, onda kad malo izmisliš, rekao, brate, šta mi ovo trebalo? Ima tih momenta. Ima, kako ne. Dobro, to onda, to znači napredak u stvari. A bore što ne možemo više da brišemo. Ajde smo mogli da brišemo pojedinačne slike, sad ne možemo. Šta, iz portfolija sa stoka? Da, ne možeš da izbrišeš. Mislim, pa možeš. Ja neću više prodajem tu fotku. A možeš, moraš pišeš zahtev, broj slike, i oni ti obrišu na što traje. S koji se sad zamajaju. Iz kog razloga? Pa zašto, šta i boli u fotografiju, može se proda. Da, skraćuje se njihova zarada potencijalno. Znači, da on stoji tu, pa stoji. Ono, znači, ima mesta na serverima, što bi rekao Jack Ma, šta stavim još dva servera i te 5 miliona fotki, šta, znaš, kojeg, ko šta ona... Kako su to farme servera, to mi uvek bilo potpuno imaginarno. Da. I dobro je samo dok radi. Samo da radi.
da li ste imali možda nekada neku seriju fotografije da je skroz, znači da je skroz propala investicija, da se ništa nije prodalo, ste uložili? Ne jedno, imaš koliko hoćeš. Je li to u stvari neki rizik s tog fotografije? Pa znaš, ego, to je igra velikih brojeva sad već postalo u našem slučaju i dešava se da nam neodređena količina slika se ne prodaje i otprilike 20% portfolija zapravo tebi nosi prodaju. Mi vrtimo nekih tih jedan set od recimo par hiljada slika koje nam se prodaju i ostale koje se ne prodaju. Jedno što ti nikad ne znaš šta će ti se prodavati. Znači, dešava se kada se search promeni, kada oni malo resetuju algoritam, da izađu neke slike koje su ono super. Recimo, meni uvijek žao, ja imam neke fotke koje su, meni se sviđaju, i strava su, i ja, ono, baš su mi dobre, a onda se ne prodaju. Znaš. A to isto subjektivna stvar. Često nešto do čega ti teško dođeš, to je tebi nešto wow. Kao kad sam te tri gospođe vodio na ostrovicu gore na vrde, sad naš mi se namučili gore, ovaj, ja razmišljam da mi se ne slome. Naš, sad, i fotke super, ono, što ne mažu paštetu na vrhu brda, dižu ruke sa štapovima, super, preživjeli smo, otišli u kafanu, jeli, sve super, razumeš? I onda kao, ne prodaje se. Pih! Ili još gora stvar, uzmem kameru od 6000 eura sa C200, slikam neke klince, sice napatim, trčim i onda prodam video za $5. A onda uzmem, snimim ulazak metroa sa iPhone 6 u Beču, u stanicu i prodam za $150. E tek onda hoću se roknem. Da, to je baš da se iznervira čovjek. Znači, nema pravila uopšte. Pa nemam, nekom je trebao taj metro u Beču. Nije imao drugu fotku, drugi video. Kupio, super. A kako je sad tu, pogotovo i za video? Šta se radi za video sad, recimo, logo i ostalo? A za video je malo lakše. U smislu? Su opušteniji ti ta pravila ili? Malo je lakše, ali... Znači, fora je ako imaš više od tri logova, tri firme, ali to je isto fora, možda imaš tri različite firme. Dobro. Znači, nije dovoljno da imaš tri logova. Znači, ako Unilever koji drži brdo marki, čak moraju marke bi po pravilu trebao budu ne samo od Unilevera, znači, ne možeš držiš ove uloške i on jako isti koncern, nego moraš da imaš... Aha. Moraš da dobro znaš. To. Znači, Pepsi i Coca-Cola ne smeju. Ne, Pepsi i Coca-Cola mogu, to su dva brenda. Ali Coca-Cola... Ali su svi pod Coca-Colom. Ali recimo, ali Coca-Cola... Ne, Pepsi, što sam rekao, Pepsi. Pepsi, ali ne, recimo... Ne, mislio sam Fanta, Pepsi i Schweppes. Pa, Coca-Cola, Fanta i Schweppes, to sam mislio. To je jedan brend. Aha. Mislim, jedna je kuća, znaš, i to je onda triki. Tu mogu da ti kažu da moraš da imaš više brendova. Ali kod videa je malo lakše, pošto kod videa je stvarno problem. I imamo taj za crowd, kad slikaš gradove, ako imaš gomilu ljudi koji hode ulicom, to je prihvatljivo, ali ako ti se jedan ističe, onda ne možeš. Onda se uvijek imamo jedan koji se ističe, pa njega blurujemo. A ako ne blurujete, bi morali imati model release da. Samo od tog jednog čoveka? Da, koji je prepoznatljiv. Znaš, a uvijek, znaš, mislim, ne možeš slikaš gomilu da nemaš nekog kao nosioca akcije. I onda to je nezgodno. Ili možeš da staviš slike u editorial, što znači ne mogu da se koriste za oglašavanje, ne mogu se koriste kampanjama, ali mogu u ilustracijama. Tipa ono, slikaš, ja sam slikao Puerto del Sol, glavni trg u Madridu, sa puno ljudi, i to staviš u editorial, i nekome treba ilustracija u novinama, Puerto del Sol u Madridu leti, on ukuca dobije moju sliku, kupi je, i koristi je samo kao editorial, ali ne može da kaže ovde možete da kupite, ne može advertising, samo može u kao informativno, može da u udžbeniku, u knjigu, mogu žići i za turističku agenciju može. Ali da nešto prodaješ tom slikom, to je problematično. Kao proizvod. Koliko tu ima sad pravila? Pa nije jednostavno. Jeste imali greške nekih? Pa da. Odbijanja? Pa imaš odbijanja, propustiš logo, mislim. Noš, ono, a oni uredno vrate? Da. Ranije smo imali inspektore žive ljude, sad imamo više inspektora AI. Došao i... Već neko vreme. Znaš, ne, pa sigurno 5-6 godina. 5-6 godina? Da. Znaš, ono, mnogo duže nego što... Oštrinu, recimo, već odavno inspektori ne kontrolišu, nego automatski softver, da li slika oštra, nije oštra. Znaš, i onda recimo, ti ono, čak i broj, model release, odnosno broj ljudi, isto imamo prepoznavanje lica, pa znaš koliko ljudi, pa upored da li imaš taj broj model release-ova. Koje su sad sve stvari koje se proveravaju? Pa, ono, da li imaš sve model release-ove za sve prepoznatljive ljude, na primjer, da li ti je oštro, da li nije,
Ranije smo gledali zrno do bola, sad su to batalili, jer sad je bilo na vreme je bila fora da bude zrno, znaš, pa kao sad je glupo da imaš samo slike bez zrna. Tako da, razne tehničke stvari. Znaš, u principu se ne pita niko za sam sadržaj fotografije. U smislu, da li je kompozicija dobra, da li nije, može biti slika totalni krš. Znači, nema to kao lepa slika, ružna slika, ali nešto, to je... To je bilo, to su bile, imaš dve kolekcije, jedna je obična Essential i druga S+, pa ako je baš neka super fotka, onda ti idu bolju kolekciju gde se na malo skuplje prodaje, a ove obične slike, znaš, ako slikaš krastavac na belom, pa to svako može slika krastavac na belom. A jel, sad je da je presverovatno više išle tako te neke baš simple fotke, sad verovatno teško. Pa, mi smo skoro radili jednu seriju tog nekog povrća na belom, ako iz zezanja, pi to... zanemarljivo malo prihoda donosi, naš skupljena se koštala od to povrće. Kilo krastavca skupljena. Treba na 5 godina da isplatimo krastavac, pusti onda. Sad da bi se te fotke prodavale, bitni su keywordovi. Da, moraš da keyworduješ svaku sliku. Šta sad to znači? Znači svaka slika koja se uploaduje, koliko tu keywordove ide, čemu, šta pomažu oni? Do 50, pa u principu ti moraš da opišeš sliku ključnim rečima. Recimo sad kad bi imali, kad bi imali oko sa tebe da fotografišemo i šta sad treba napišemo. Koji su keywordovi za mene? Znači ti si podcaster, imaš slušalice, imaš mikrofon, znači šta radiš? Znači moraš da govoriš na ovih 5 pitanja, šta, ko, kada, gde, kako. Znači ti si u studiju, imaš softbox, imaš tebe, sediš, horizontalna slika, color, mikrofon, šta radiš? Pričaš, gledaš u mene, looking at camera, i skupiš 50 nekih reči. Čak je bolje da imaš manje od 50, ali da budu relevantne. To je sad isto igra. Znaš, znači, ne napuniti svih 50. Pa, znaš kako, trik je. Znači, mi gledamo da punimo od 40 do 50, neko kaže da je dovoljno 30, recimo onda treba tebi da opišemo kao muškarci, imaš bradu, mlaci, koliko imaš godina, znači sve to. Zašto? Zato što moraš da uđeš u mozak ono koji traži sliku. A jako je teško naći sliku koja ti odgovara. Ja sam probao par puta, ne možeš. Ja zamislim, treba mi voćnjak jabuka, da ima perspektivu, da bude horizontalna slika, da bude u cvatu i da bude bele i ukucaš to i dobiješ 100 slika kao rezult koja nijedan ne valja. A toliko detaljno ljudi idu u srč. Da. Pa sad će to tek biti interesantno s ovim AI-em, kad, znaš, kao što njemu objašnjam šta treba, tako ti treba da objasniš i mašini za traženje šta ti želiš da dobiješ. Da li misli da će možda, da kažem, sve većoj primjeni veštačke inteligencije se ukinuti to manuelno keywordovanje od strane autora, da samo kada se srčuje, on prečešlja bazu. Ja mislim ćemo imati ozbiljan problem sa stokom i veštačkom inteligencijom. Da? Da, ja mislim da će stok kao, uslovno rečeno, kao vrsta područja fotografije lagano da nestaje zbog utjecaja veštačke inteligencije. Jel se to već vidi? A vidi se, znaš, recimo ja evo pratim Peščanik i Vedranu Rudan igram slučaja i oni imaju kao sličicu pa imaju neki tekst mali i Vedrana Rudan vidim već par meseci gura generičke slike AI kao ilustraciju svog nekog teksta. Peščanik još uvijek ima neke fotografije, a ova žena ima tipa, ne znam, neka tema, pa AI-o je generisao neku, ona nema tu copyright, ne mora da kupuje sliku, nikome ne mora da plati, a ima sliku koja je odgovara po značenju. Nekad je stvarno teško naći sliku. Da, ako neko ima baš toliko detaljno šta mu je potrebno, kao što ste naveli. A svi imaju, znaš, znači ti ako i nemaš, ti ćeš da ukucaš nekih par osnovnih pojmova, pa ćeš dobiti neku pretragu, nešto. Pa ćeš da vidiš šta, pa možeš na osnovu određenih slika da tražiš slične. Pa i ako ne znaš tačno šta želiš, kad nađeš slično, ona mašina će ti sama dati neki uži izbor. Ste vi lično uplašeni od AI-a? Ili... Pa nisam uplašen, mada je sad, evo, danas sam bio u nekoj konferenciji, isto svi pričaju AI. Mislim, to je očigledno neminovnost. U fotografiji, jedan deo fotografije će biti pogođen time, ja mislim prvenstveno stok, ali znaš, još uvek AI neće moći tebe da fotografiš. Znači, fotografi koji se bavi eventima, venčanjima, s fotografisanjem ljudi, još uvek će biti potrebni. Mislim, to ti je kao i svaka revolucija. Znači, svaka revolucija je ukidala neka radna mesta i otvarala novo.
ima ona priča, skoro sam čitao, ljudi kopali ugalj mod pijucima, pa se pojavio bager. I sad neki, više ne, niko ne kopa krampom ugalj, nego bagerom, dinamitom, ali sad treba neko da vozi bager. Tako i sve što mi te štamparska mašina ukinula nešto, vratila nešto. Jest, znaš. Pa koliko sad to može da se odrazi čak možda i šire od stoka? U smislu? Pa u smislu da naruši koliko, ono, sad će, jel će svako moći da bude fotograf? Je li dovoljno da uslika sliku telefonom i da ukuca, ja hoću da mi ova fotka bude takva i takva i takva i da, to se izbaci? Pa biće, to tako. Mislim, to već jeste tako, idi na Mid Journey, gledaš te ljudi izbacuju. Hoćeš papu u beloj jakni, jedno da. Da, i potpuno je realističan, znači sad, znaš. Da, pritom je to i dalje tek se zahuktava. To je tek na nivou bebe od 3 godine, 2 godine. Znači, za 5 do 10 godina. Šta za 5 do 10, za godinu dana? Mislite? Ma da. Pa to raste eksponencijalno. Ja sam video, čitao sam neki članak na Petapixelu gde su napravili software gde se uploaduje, recimo, vi uploadujete vaših 5 fotografija ili 10, možete i fotografije proizvoda i onda tačno napišete, ajde opet isto ima prompt, šta hoćete, baš za, program koji je baš pravljen za stok fotografije. A znam, video sam to. Može da izbaci... Može, šta god. Znači, da. Treba mi 5 ljudi na aerodromu sa žutim šlemovima i to glavno lice da bude, pa mi treba svetlo takvo i takvo, kontra, i sve izbaci. Izbaci, sad se samo pitanje, sad se poteže to pitanje autorskih prava, čija je to zapravo slika, jer AI radi kompozite od postojećih fotografija. To je sve od neke baze. Da, znači on radi od moje fotke, neke možda uzme neko parče. To je moja ruka. Kao nekad davno. To je bilo mnogo simpatično. Ja bio na Uvcu i slikao Uvac, jezero, neke kuće i nebo, neko onako baš super nebo. I tada smo još uvijek na istoku imali kao dizajner koji potrebe tvoje fotke, pokače svoj konačni rad. Ja vidim iz Uvca nekom, kome je trebalo oblak. Jezero, super. A on kralj uzu jedan oblak, doslovno jedan oblak, neku Maldivi, neku ljuljašku i trtutno taj oblak tamo i kao to je kao referenca, rekao majko ti voljuju. Tako da je to bilo i ranije, znaš, nije bilo nego ljudi, neko mora da kupi sliku da bi je napravio kompozit. Sada će biti malo drugačije. Znaš, svi pričaju AI, pa vidjet ću. Je li krenuo možda Istok ili neka druga platforma da reguliše autorska prava, da zna odakle je pokupio, pa bilo čilo je, pa da ima neke nadoknade? Bila je fora što su neki ljudi uploadovali to, pa su im ovih poskidali. Šta su uploadovali? Uploadovali su AI generisane fotografije, to nije dozvoljeno. To su uploadovali na stok? Da, ali nije dozvoljeno što uvijek bilo. Ne, ne, ali da li sad ja generišem preko bilo kog AI sliku i on pokupi vašu sliku, pokupi od Pere Žike Mite. Da, ali teško je dokazati kad imaš parče čije. I trenutno se baš vodi polemika oko toga, vidjet ćemo kako će to da izaći. Ali ne mislim da imamo tu neku šansu mi fotografi. Za neku zaradu, za nešto. Pa šta, ako recimo imam 5 radnika sa šlemom, on uze jedan šlem od jedne glave, iz neke perspektive, za tu tvoju petoricu na aerodromu, onda uzme od neke druge slike drugi šlem, pa to ukomponuje, ko će ga znati? Niko tu neće ništa moći ni zaradi onda. No, da mislim da se tu čeka, pa jedno, sigurno 4-5 godine neke sive zone neregularnosti. Pa dobro, tako je bilo više. I kad se pojavio iStock, kad se pojavio taj mikrostock. Mislim, kad kažem iStock, zapravo mislim na mikrostock. To se isto pojavilo u jednom trenutku kada je porasla potreba za fotografijama. To sam ti pričao na kafi, kako je zapravo došlo do toga. Bile su te velike agencije koje su prodavale fotografije po nameni, po vremenu trajanja i to. A onda su se pojavili web sajtovi. Kako je pre izgledala kupovina stok fotografija? Da, to sam ti bilo. Pre toga smo bili katalozi jako debeli, znaš, i sad imaš tu oštampane fotke, imaš broj fotke i ti poručiš i dobiješ slajd. Ili, znaš, radi se to bio slajd, ili dobiješ fajl neki težak na nekom disku, znaš, to, i tako si kupovao sliku. E, bila je neki Mauricius agencija, pa su neki naši štampari koji su došli u posjed toga, mi smo to onako skenirali masovno, naš pravili vizit karte sa slikama, niko ništa nije plaćao, naš ono slika A5, uf, super to, 90-ih je bilo ludilo, znaš, mogu znaći šta hoće, on kad su Bugari pravili piratske software. Pirate, je, to ispred suka car su pravili. Da, a onda se pojavio, recimo ti si mogao da platiš sliku za nasnu stranu ili neku ilustraciju po $1000. I onda se pojavio velika potražnja slika za web sajtove i sad ti da priš sajt platiš se na $1000-2000, a treba ti $10,000 za 5 slika. I
I onda je tu Bruce, ovaj osnivač iStocka, došao na ideju da napravi sajtić gde si ti mogao sa aparatom koji je imao 1600x1200, to je bio prvi zahtev, da napraviš fotku i da je prodaš. I ljudi su prodavali... Pixel i po. Ne, 1600x1200 piksela. To je koliko? To je 1,6 megapiksela. To, 2 megapiksela. A to, manje. To. Znači, ljudi su slikali s onim A30, onim kompaktima. I to se prodavalo. Jer nije bilo drugih slika. I ti kupiš sliku za dolar, znači 30 slika za sajt, 30 dolar. Super. Da, u odnosu na 5.000, 10.000. Da. A znaš, a nemaju svi potrebu, nisu svi, ne znam, neki veliki brend da im treba neka super slika. Napraviš svoj za podcast. Da, treba mi nešto. Treba ti mikrofon, trebaš ti sluške, jer pričamo, to je period, nije internet izgledao kao danas. Znaš, ja se sećam toga perioda, znaš, na tebi je bio GIF sa 256 boja, ilustracija, wow! To kad si mogao da učitaš JPEG preko onog modema što ti se poveže na telefon, to je trajalo ti da učitaš JPEG 1600x1300 sekundi, da učitaš celu stranu, 32 minuta, ti čekaš, da, teksti se poveže, ti čitaš slike, dolaze lagano, i to, ja, u tom trenutku, danas ti šta klikneš. A niko nije tu zahtevao, ne znam koji kvalitet sad ili šta god, bitno imaš sliku na sajtu. Pa ti sad otvoriš neki news portal, klikneš, hoćeš video. Sad gledao sam pre neki dan CNN, ti klikneš video, pa scrolluješ dalje, on ti prebaci u prozorčić, pa ti gledaš video, čitaš dalje, prebaciš drugu stranu, gledaš dalje onaj video, ne možeš ga ubiješ nikako. Ko ubaš fabu. A sad video, kakav video. Znaš. Dobro, to je skroz bilo. Pa da. Jeste probali možda ovaj Photoshop beta? Jeste probali onaj Generative Fill? Ne, AI? Nisam još. Pa vidjet ću. Pa dobro. Šta. Može da bude poprilično koristan alat, ali opet, upitno je. Ono, upitno je tu možda i pitanje nekog morala u fotografiji. Ima. Znaš, koliko je sad to autorski rad? Pazi, fotografija je uvijek bila fake. Uvijek se to došminkavalo. Da. Znači, od početka fotografije retuš je bio standardna stvar. Znači, nije bila fotografija nikad baš ono, sliko sam i to je to. Ima neka fotografija čuvena glumca što je poginuo sa obraćom, ne sjeći poznati, James Deana, kako ide u kaputu ulicom, a onda imaš šemu gde je fotograf nacrtao laborantu koji ide da zatamni, koji da posvetli. Znaš, i ta slika kad te pogledaš, ono je original, ovdje nema veze. Pa dobro, to je edit. To je edit, da, to je uvek postojalo. Tako da postojao i kompozit uvek. Znaš, pogotovo sa digitalnom fotografijom. Znaš, ja sam gledao, bili su neki Taylor James, neka agencija iz Londona koja je pravila fantastične, pravili su za Coca-Colu, one kamione, pa u nekom alpskom pejzažu. On uzme kuću, leti, pa nacrta sneg, pa ubaci decu, pa to ništa nije realno. Znači, to je sve kompozit urađen. Ali opet bio autorski rad. Pa, opet je s te neke strane morala bilo, ok, ja sam to zamislio tako, ne mora da je surovo realno, ali sam ja svojim umećem, znanjem, iskustvom izveo to. Sada je insert that, insert this, remove this, enter, daj mi tri opcije. Koliko je sad tu... Ja sam ga već probao. Radio sam neke fotke, morao sam da uklonim kablove, da ispravim tepih, da neke stvari, selektujem liniju, napišem u engleskom, ispravi mi liniju, on ispravi liniju. Remove all cables, odu svi kablovi, rekreira sto, rekreira sve. I sad ja gledam, ja sam to pre morao da radim pola sata da uklonim sve kablove lepo. Sad je to klik. Pa dobro. Biće ti lakše. Već je lakše, ali koliko će to... Mislim, to je tema za sebe. Pa, da šego, mislim, narušit će u nešto, znaš, ali pitanje je, kad se mi naviknemo, to je i sad i nama novo, kad se naviknemo na to, koliko ćemo to moći da prepoznamo, znaš, i da li će, znaš, ja sam gledao ljudi, sad se svi zakače iz neke refleksije prave, kao jezerce pa refleksije, jer jezerce i refleksu napraviš u Photoshopu za 5 minuta i bez AI, znači, no. Sa pitanje koliko je to zapravo korisno ili je dobro kao igračka. Znaš, to je kao što smo pričali o GoPro. Ja sam GoPro koristio samo za ispod vode, onda sam kupio onaj polu loptu dom, gde imam ono split vodo, i onda sam shvatio da ja tamo gde ja idem nema ništa na dnu. To je zelo dosadno. Dole neki pesak, gore ja, pola me vidi, pola me nema, i ono, tri puta upotrebio i bacio.
Mislim, nisam bacio, stojim u studiju, no. Znači, ali ne koristim, no, znači, ne vidim svrhu. Verovatno da je neko toplo more, neke rive, pa to bude interesantno. Tako i ovo, vidjet ćemo, znači, treba neko vreme da prođe. Kako će biti, ali definitivno je neka ponovo mala revolucija. Pa ja ne bih rekao da je baš mala. Pa pazi, ja sam već proživio dosta revolucija. Znači, crno-belo, pa u color, pa u slide, pa u digitalu. Ja recimo nisam verovao. Znaš, kad sam ja kupio prvi digitalni aparat, isto na Vukov nagovor da kupim digitalni aparat, kao koji će mi, naš negativ na 9 megapiksela, a ja sad kupim aparat od 6, glupo je. Kad mi je negativ ima bolju rezoluciju, znaš, plus, pošto je analog, ima one srebrne soli unutra, pa ti kad to povećavaš, nije to baš tačka, znaš, nego tu postoji neki blurić između, pa to drugačije izgleda, jednostavno analogno je drugačije. Onda kupim aparat od 6 megapiksela, taj prvi 20D, čini mi se zvao, i dobijem ga sa fabričnom greškom, to sam ti rekao, na zameni, nebitno. I posle toga, ne znam, sam tri put uzao analogni aparat u ruke više. Evo, nije smetalo, pogotovo u tom početku sad, dinamički raspon je mnogo lošiji bio tad nego što je na filmu, još milion tako tih nekih tehničkih stvari. Pa ja sam dosta dobro baratao fotografijom, aparatom kao alatom. I ja sam slikao na slajdu dosta, koji je isto imao mali dinamički raspon, ali dobre boje. Onda sam, dosta sam se naučio da budem tačan. I onda nisam imao velikih problema. Ja imam veći problem sada što su veliki dinamički rasponi. To mu sad smeta? To mi više smeta. Kog razloga. Imate više mesa tu fajla da možete raditi što ćete. Više mesa i što onda moram da radim? Moram da obrađujem svaku sliku da je sabijem na 8 blendi da izgleda kako treba. Je, znaš. Pa dobro. Izvadim tamo, ok, izvadim to što mi treba, izvadim ovo što mi treba i onda sve spakujem 8 blendi da tu izgleda da ima kontrast, da bude pristojno. Ako pustim u džigericu, znači čini našto. I onda šta sad više radim u postu nego ranije. Pa dobro, to jeste svakako. U analognu doba posao fotografa je bio drastično jednostavniji. Recimo što tiče venčanja, mi uzmemo, slikamo svadbu, odnesemo u laboratoriju, uradimo fotke, prodamo fotke, napravimo fotke za mladence, damo fotke. Znači, moja postprodukcija u jednom dobu je bila slaganje slika u album. To je bilo to, gotovo, nemaš ti šta. Znači, povećaš sliku, napraviš fotku i idemo. I to je to. I ti, znači, u ponedjeljak više nemaš šta da radiš, gotovo je. Nema odmaraš. Sad od jutra skuje kafu pa edit. A ja sad slikam venčanje u subotu i onda nedelju ponedeljak utorak editujem ili pošaljem pa kad mi vrate spisak šta da uradim, editujem i sad čistiš bubuljicu, čistiš ovo. Ko će onda da čisti? Ništa, još ti tu koblicem pravo u čelo. I da kako sve super bilo. Sad kad nego vide ovi moderni v kobru, odmah je panika. E, pa dobro, pa jeste sad kad neko spusti blic. Nije više to vreme. Ali, ma kako nije, znaš, mislim, ima, mislim... Kobru. Znaš, ne treba robovati ni navikama, niti predrasudama, znaš, sve ima svoju upotrebu. Znači, direktni blic je super, imaš onog Rogers ili Taylor, kako beš. U modi vole da koriste. Da, i koriste, ima nikom ništa, pogled dizalove, sve prava. Ali oni vole čak i sad... Možda, mislim da možda više nije toliko u jednom trenutku u modi bilo popularno čak i da ga napanje, da ga preprže. To preprže, da. Da preprže. Ja, nema retuša, super. Samo s pljeske, svetlo mi ćao. Sve strava, vrate, razumiješ. Tako da, ima sve svoju upotrebu, znaš, i nije ništa bez veze. Znaš, ja gledam, evo, sad sam bio na sajmu u Abu Dhabiju, hala visoka, ne znam koliko, brat digo ovako blic po 45, ovo beli kartončić i tuče da, gore ništa. Sve u 16. Samo se raspravlja. Ja mu kažem, ne valja ti to. Prijatelj, kaže, na koliko snimaka menjaš baterije? Na 200. Pa naravno, ima te blic da baciš za 3 meseca. On mora da ga puca na ono, kažem, jedan kroz jedan. Uzmi, stavi neki mali difuzor da dobiješ tu površinu, tu si pravu. Isto će ti, kao neće biti se, ajde da provamo. A neki Arapin, Egipćani. Ja mu napravim, puf, kaže, vidi isto. Pa naravno da isto, vrate, pa šta si? Samo bacaš, 2/3 svetla bacaš. Ali ja sam imao to problem sa, ne samo s Egipćanima, nego i sa našim ljudima ovde, znaš, pogotovo oni što ih ti poznaš kad su dolazili kod mene, da ih učim. Slika moj zaposleni, tako isto digo, ja slikam mladenca, on slika sa strane, a vidim mu se puši blic. On jedan kroz jedan. A on puca punom snagom, stavio na wide i ona plastika se topi, puši se ovaj. E, ko je to, s bradicom ili bez bradice? Ne znam sad, obojci mi bradu. Što je polomio pro foto ili taj, što je senza? Taj, pro foto.
Ali kažem, to kad se radi, to se dešava, znaš, tako da nije to ništa, ne postoji pravilo kako treba. Pa dobro. Ili evo, pričali smo i o tome, isto to ja kad čitam na fotoberzi pa kaže profesionalci moraju samo manuelno da koriste. Pa kako? Znači, pobornik prioriteta blenda. Ja sam pobornik prioriteta blenda i zašto bi ja sebe patio i smanjivo sebi ono polje delovanja. Znači, ako pomerim sad tebe, ako ko pomeriš se za metar, nije isto svetlo. I moj aparat će to bolje da očita nego ja. Naravno ću slika manuelno ako imam kontrolisano svetlo i uslove. I ako mi treba neki background da ja otvorim to, namislim sebi odnosi, to je naravno da hoću. Ali sad, znaš, da evo, u weddingu izlaziš iz crkve, prva stvar okreme na P. Jer ako oni ljudi krenu da izlaze, ja se okrenem, imam sliku, nekako. Pa kad ja vidim kako ja da, to posle... Da, neće skroz da ode. Da, znaš, to je tu negde. Znaš, a onda ja trpim hejtove kolega koji, ne, M, znaš, ili dođe mi tako neki novi zaposlen, on je čuo, M, stavijem, on ništa ne valja. Ja sam samo nem, tako da... A dobro, to je stvar izbora, mislim. Znam. Ali taj... Ja sam tako, mislim, tako naučen. Pa da, ali taj M je diskutabilan. Jel gledaš skalu ekspozicije? Jel pratiš? Recimo ne. Pa kako onda? Pratim ponekad, ali više sad digitala je. Okinem jedno dve, pogledam, pa malo da. Ga ono, vratim gde treba. Ok, vidim ja, tu mi je uvek pred okom. Tako je. Ali više se možda nekad oslanjam na kako se zove, na vizualno. Pa dobro, znači to je... Ja koristim flash meter još uvek. Recimo, to mislim da, ajde od nas neki mlađih fotografa, retko ko ne da koristi, nego retko ko da se susreo sa tim. Nije, čini mi se da nije toliko, da li nismo li, nije imao ko da nam pokaže, nismo li da se edukujemo što se tiče flash metra, ali nisam imao prilike da radim s njim. Jednom sam nešto nasitno, ali... Ja se malo šalim, znači sad sa digitalnom stvarno nema više toliko potrebe, možeš da vidiš ono što je nekad bio Polaroid, da ti škljocneš da izređeš neki Polaroid, pa kao znaš šta si radio, nemaš pojma, pošto je Polaroid uvek lagao, ali znaš neki odnos. Sada više realno i nema toliko potrebe, ali je mnogo zgodno da napraviš odnose. Da, mislim, ja odnose pravim na oko. Na oko. Uključim sad jedno, možeš na oko isključim, i sad možeš i možda je čak i brže, ali ako treba nešto da je pipavo i da baš ne možeš da odretiš, recimo kao kad radiš produkciju umetničkih dela, onda je bitno ti je baš taš ekspo i onda staviš flash meter i onda vidiš da grešiš bar trećinu blend. Mm-hmm. Da. Kod nas to generalno, mislim, ne znam ni da ima se kupi flash meter, da li ove sve naše radnje imaju uopšte u ponudi. Evo ima sad najnoviji Sekonic, vidim, neko je reklamirao skoro da je uvezo super. Koje su to cene, red veličine? Pa, oni su oko 500.000. Nije, 300, 500, možeš kupiš vrlo pristovan flash meter, nije to. Da, u srednjoj školi su nam pokazivali u grafičkoj i pogotovo za analognu fotografiju, pa sad blic rasveta, pa su nam malo pokazivali kako šta tu je moralo. Pa tu je moralo što nisi video, znaš. Ali zapravo sve isto. Znaš, digitalna analogna, sve isto. Da. Da se vratimo na stok. Mnogi ljudi ulaze u stok fotografiju i imaju neko, ne kažemo, lažno obećanje lake zarade. Koliko je sad pojavom svega što smo naveli, em koliko je zasićeno tržište, em sad što dolazi veštačka inteligencija na tržište, da kažemo, koliko je sad to obećanje lake zarade realno? Pa ja imam problem sa obećanjem lake zarade u bilo kom poslu. Znači, ja nisam naučio da lako zaradim još uvek, a voleo bi. Svi bi voleli. Tako da, to je bilo zlatno vreme stoka, to 2006-2010. kada je moglo se proda sve i svašta, kada je bilo malo ponude i to je bilo tako. Ali već dugo to nije, to je ozbiljan posao koji mora se radi u kontinuitetu i sad kogod hoće da uđe u to, ja super, odlično, mislim, lep je posao ko voli, ali mora da se radi. I sad skoro da ne možeš više da ga radiš sam. Treba ti neki tim ljudi koji će da edituju, da neko fotografiše, da ti neko radi pripremu, ako će da radiš ozbiljno. I većina fotografa s to koji danas rade imaju tim ljudi. Da li su to, da li plaćaju neki outsource iz Indije ili imaju zaposlene kao ja, to je druga stvar, ali znači malta ne sam teško da ćeš da postigneš sve da uradiš. Mm-hmm. Imate sad koliko? 5 ili 6 zaposlenih? 5 plus vi? 5 plus ja. Mm-hmm. 5 plus ja stalno zaposleni, prijavljeni, znači oni ljudi. Znači to je da kažemo sve je regularno i tako je od početka ste uzimali. Da, to su stalno, a imamo saradnike koje honorarno uzimamo, znači ono kad nam treba nešto, imamo eksterne saradnike, radimo sa drugim fotografima, znači imamo jedan mali network ljudi koji radimo. Znači imamo da možemo kažemo fotografija
je i u delu, da kažem, biznisa. Nije neko samo zapošljenje, jeste, ok, fotkati vi i dalje, ali to je neki biznis koji sad već može u nekim situacijama da funkcioniše, ti ljudi mogu da funkcionišu sami za neke određene poslove. Naravno, mislim, pa meni uvijek bila ideja da napravim firmu koja će biti samostalno nevezana od mene. Ali to je malo u fotografiji teško, zato što je fotografija dosta personalni posao. Ljudi traže nekad baš tebe ili onaš. Ja imam, imamo super fotografe u firmi koji rade, znaš, ali nekad ono, hoće baš tebe. I to je problem. To može da se naplati onda drugačije? A počeli smo naplaćujemo, zato što, znaš, ne mogu se klonirati. Znaš, i ono, a pritome taj kvalitet koji ću ja da dam ili neko drugi nije toliko različit. Dobro, da vi ih obučavate. Da, a dobro, mi smo napravili neki naš standard, znači, po kom radimo i koji zadovoljava neke klijente. Neke ne zadovoljava, znaš, neki neće da rade sa nama, neki rade, ali gledamo da većinom radimo malo duže sa ljudima i firmama i većinom imamo baš dugogodišnju saradnju. Koliko je teško, a uvijek i zaposliti neko, koliko je teško zadržati tog nekog zaposlenog? Sad je teško, trenutno teško zaposliti, da nađeš nekog ko hoće da radi, ali stvarno da hoće. To postaje veliki problem, ne samo u fotografiju, bilo čemu, a zadržati isto i to je problem. Znači, mislim, da to prati neki novac koji ti možeš da mu daš. Koliko je potrebno tu da vi obučite nekog da on sad možda, možete kažete, e, ok, pa šta god da mu dam, on će da radi. Sve, jeste individualno, pa ali... sve zavisi koliko neko želi da uči i kako mu je predznanje, znači šta zna da radi. Ja najviše volim kad imamo ljude koji ne znaju ništa. Onda krenemo da uslovno ćemo da ih učimo od nule. Sa zaposlenima koji su dolazili govorili da znaju nešto, imao sam veliki problem da ih prilagodim našem sistemu rada. Možda su oni znali nešto po njihovom mišljenju ispravnom, ali mi tako ne radimo. Tako da nekad je dobro jedno, nekad je najbolje uzeti outsourcovano neko koji je iskusan u nečemu, pa ga uzmeš, pa ga platiš da ti završi neki posao i to je nekad najbolje. Ste uzimali indice i ostale? Nismo. To niste? Nismo. Znam, neki ljudi tu imaju odlične saradnje, imaju ono, svog indica i on sve radi outsourcovano. Oni ljudi rade najnormalnije, čak su i brzi. Mi imamo naše indice. Imamo naše indice. Dobro, mada indici su malo sa estetikom uvek bili diskutabilni. Pa dobro, ako ti treba za bazični retuš da ti pokrpi bubuljice lice, šta je, nema estetike. Znaš. Problem kad krenje Liquify, to je problem. A moga je izvitoper. Da. Koje su sad neke očekivanja mladih ljudi kad dođu? Velika. Jako velika. Znaš, ja sam, imali smo pre par godina, nisam baš skoro radili konkurs, prevenuo se 70 ljudi, i nakon tih 70 ljudi je otpalo pola, odmačeni su shvatili, pričamo pre korone, da neće imati platu od 1000 eura. To mi je baš bilo fascinantno. Znaš, odmah su napustili, pazi, znači, to je kao da sad tražiš, ne znam, 1500, recimo. Znaš. Pritome nije bilo upitno šta znaju. Znači, nije problem plate, plata nije sporna. Problem je šta ti znaš i da li ti možeš svom poslodavcu, to je mojoj firmi, da napraviš da mi budemo u plusu sa tvojim radom. Znači, ono, to je problem. I taj problem što dolaze i misle da sve znaju je veliki problem. I samo zahtevaju. Da, znači, sad to je, ali to je svuda tako. Nije to samo, nije samo fotografiji. Evo, znači, u ugostiteljstvu se isto osjeća manjak radne snage, ali zato će doći drugi ljudi. Evo, u Hrvatskoj ima puno ljudi iz Nepala koji rade različite poslove i mislim da će, evo, i kod nas su počeli. Dolaze kod nas, evo, i autobus, ko voze sad... Znači, mi smo, ja sam pratio izgradnju nekih zgrada, ljudi iz Gabona sade cveće, bave se hortikulturom, vrlo lepo rade sve. Neće niko od nas da sadi cveće. Da, dosta nekih poslova, da. Nema radnika. S tim što nisam siguran koliko je to sve utemeljeno, trenutno je tako, vidit ćemo. Znači, koliki su izdaci sada, kad imate jednog ili ti pet zaposlenih, koliki su izdaci, izdaci zaposlenog? Prijava, radno mesto, kompjuter. Pa, znaš, zavisi koliko mu platu daš, pa plus 60% na to ti idu doprinosi. Na primjer, imaš platu, ne znam, 70.000, na primjer, na 70.000 ti moraš da daš još 56.000, recimo, otprilike doprinosa, 7 puta 6, otprilike 42. Znači, onda košta oko 120.000, dok platiš kirju za prostor, platiš opremu na kojoj radi, ono opušteno izađene 1.500 eura. Bruto troška. Za vas kao poslodavca. Da. I to sa nekom platom od 80.000 koja je
onako možda korektna, mislim, pitanje i koliko šta radi. Znači, naš, ne možeš sad da kažeš da je posao fotografa 80.000 ok ili nije ok, ne znam, zavisi ko na koji mene radno vreme, 7 sati ljudi dolaze. 7 sati, nije 8? Da, ne, 7 sati. I ono mogu i da izađu, znači sve to nekako handlemo da bude fleksibilno, ali pitanje je naš repera, a problem što je kod nas u fotografiji veliki reper venčanja, to je svadba, s tim što se ne gleda da je to posao koji je poprilično sezonski i nije stalan. Znaš, jer ja treba da dam tu platu i kad imam nisku sezonu i kad imam visoku sezonu, dobro, ja sam to popeglo sa stokom i sad korporativnim poslovima, znaš, i onda je, znaš, ali ja bi na svadbi zaradio, znaš, 300 eura, pa bi ali jedan vikend. Znaš, da. Šta bi bilo drugi vikend, znaš. I onda dolaziš u to da zapravo malo firmi se zadržava u tom poslu duže vremena. Znaš, i malo ljudi se zadržava. Da, koliko je to problem zadržati ljudi? Mislim, fotografi su generalno često individualisti. Rade svoj posao, grade sebe. Koliko je teško onda zadržati nekog? Mislim, kako ti kažem, ja imam stvarno veliku bazu ljudi koji su radili i otišli od nas, pošto 20 godina postojimo. Mislim da je to normalno, baš zbog prirode dobro, posla. Ne, pa to je okej, okay, znaš, dođu, pogotovo mlađi momci dođu ili devojke, nauče zanat, onda odu i okej, okay, snađu se. Znaš, meni je drago kad se snađu i kad urade nešto toga, žao mi je kad odu nešto drugo, utrošili su neko vreme. Znaš, ja tu imam svakakvih priča, i dobrih i loših. Znači, stvarno, mislim, to je kao i život. Sve je dobro i loše i svako ima svoj ugao gledanja. Ali teško je zadržati nekad i ne želiš nekog da zadržiš. Znači, mislim, to jednostavno nema. Znači, to da li je, svako će da ode ako budimo bolju ponudu. Koliko je teško dati otkaz? Pa bilo mi je dosta teško, pa vremeno mi se malo olakšalo, ali dalje ne volim. To mislim da niko ne voli, ali... Pa mislim da bi trebalo malo više da volim. Mislite? Pa dobro, to je onako poprilično. Pa jeste, zato pazi, imao sam situacije kad mislim da trebam i onda pustim još par meseci, onda mi napravi veći karambol nego da sam ono presekao. Znači, to sa ljudima radi stvarno težak. Znači, pazi, teško je biti radnik, teško je biti poslodavac, sve je teško. Ja imam klijente gde sam ja radnik njima, imam moje zaposlene gde sam ja njima klijent, znači, znaš, i to je onda ovaj, to balansiranje je nezgodno, znaš. Ovo si potegni, da. Dobro, vi ste tu između dve vatre. Jeste. Vi ste u komunikaciji sa klijentom. Pa dobro, ali ja sam... Šta god da zezam ja, zaposleni, vi ste odgovorni. Da, ja sam to tako hteo, mislim, to je moj izbor i to je u redu, ali, znaš, ono, problem je da napraviš sistem koji će da funkcioniš, to je najveći problem. Jel svi edituju fotke, su samo editori, ili imate i nekako ne, fotka? Ne, imamo, mi zapravo radimo sve, što neko od nas ima neku specijalnost. Znači, imamo devojku koja većinom edituje i može da slika u studiju. Znači, ono, znači ima bar dve funkcije. Smo i mala firma. Znači, ne možemo mi to. Imamo devojku koja edituje i fotografiše na terenu. Imamo devojku koja nam je za marketing, ali radi, ono kažem, back office, u smislu da organizuje posao kad ja nisam tu, a često nisam tu. Da ono okuplja ekipe ko će gde da ide, šta će da radi. Imamo kamermana koji zna i da fotografiše i da snima. Montažer nam je i kamerman. Znači da tako da uvijek ima par funkcija koje pokriva, jer ne možemo mi da imamo samo montažera, jer nemamo toliko posla za to. Ne može samo neko da edituje slike, jer kad nam je frka za fotografiju, se mora uskočiti da odmeni neko ko je otišao na teren, tako da... Dobro, dobra stvar je što smo uglavnom, ono, svaki fotograf, ok, ajde što zna da izedituje, ne moram da kažem svaki, ali dosta fotografa zna i da snimi, zna i da izmontira i obrnu. Mada više fotografi, bar moje neko iskustvo, u većem slučaju fotografi znaju da snimaju i montiraju, a snimatelji montažeri ne znaju da fotkaju. Tako se meni bar čini. Pa ne znam, ja ne volim video generalno da radim, znači. To ne volim, zato što mi je ta vremenska komponenta uvijek bila problematična. Ja sam navikao da radim fotografiju, trenutak da hvatam. I trebalo mi je dosta vremena dok nisam nekako to naučio, ali dalje ne volim. I tako da razumijem i te ljude koji rade u vremenu, da je problem da uhvate trenutak. Znači, jednostavno, to je drugačija potpuno filozofija. Potpuno je drugačija. Da, drugačiji, sa drugačijim mindsetom treba vratno se uđe u ceo posao. Nije lako. Kada je počela korona, koliko ste imali zaposlenih? Pa isto, nismo otpuštali nikog.
Kako je tad bilo? Došla je korona, svi poslovi su stali, zavrnula se slavina. Bilo je strao. Tad nisam se nikad naspavao toliko, zadnjih 20 godina kada je bila korona. A mislim da smo se tad svi odmorili. Da, to je baš mi dobro došlo. Mogla bi sad neka manja malo odmorim. Ja sam rekao, jednom godišnje na 15 dana sve da stane, da niko iz kuće ne izađe 15 dana, svi da smo samo ono, sedimo na prozoru, pijemo kafu. To ono Italijani šta radi u augustu, pozatvaraju sve i ćao, te odmore svima. Meni su Italijani, sad skačem, sad sam bio u Italiji. Mm-hmm. Oni ljudi u 2-3 popodne zatvore, dvokratno radno vreme, gospode, idu kući, porodica, ručkić, ti dođeš kao turista, nemaš gde da ručaš. Nemaš gde. U krštenu stranu, boli njih uo. Živio turizmu, boli. A još ljudi ako je manje mesto, onda ujutro ako ne rezerviš, i kad otvore, nema da jede. Ne znaš što, ne znam. Čekaš, otvore, kada čekaj, jesi ti najavio, pa mi kuvamo 25 obroka danas, nema za tebe. Doviđenje. A lagani ljudi. Lagan. Potpuno. Ali onda malo kad se navikneš, nije to loše. Vratimo na temu korone, da. Ja skačem. Pa kad je počela korona, mi smo preko noći izgubili faktički sve klijente. Ovi što slikaju proizvode, oni su prestali da slikaju, jer nisu više mogli štampaju kataloge, jer se plašilo od prenosa zaraze. Onda mi smo ovi naši inostrani klijenti zbog kojih putujemo puno, oni su isto obustavili sve akcije, znači pošto mi pokrivamo sajmove i razne događaje za Ministarstvo kulture Abu Dhabija po Evropi i po Bliskom istoku, to je stalo i onda smo jednostavno našli se malo u nebranom grožđu, znači. Onda smo se dogovorili, pošto imali smo te repove za stok, da prvo uzmemo i da svako radi od kuće i nekome smo dali kompjuter, nekom stolicu, nekom stolicu, šta je kome falilo da se to obezbedi. Ljudi su radili od kuće. I ja sam dolazio u studio, slao svima fotke, ne znam, 30, 40, 50 nedeljno da obrade, da srede. Nije bila neka presija. I onda, znaš, ja sam počeo da radim šta ćemo da radimo, jer očigledno nema ništa. I onda sam došao na ideju da slikamo vakcinu. Znači. Što sad dolazimo do onog da li pratiti trendove ili postavljati trendove. Što bi rekao Đorđe Grujica, treba postavljati trendove, a ne pratiti, jer onda možda napriš zapravo ekstra profit. I šta se zapravo desilo? Odnašao ne, u svijetu na gajbi ne mogu da slikam, ne mogu modeli, ne mogu ništa. Sedim, a i nije još bio da mu makar pokažem šta da mi napravi slika, razumeš? Šta da radim sad? Sad ili da mu kažem, sad ajde, daj macu sa jezercetom kako pere šape pa da pravimo slike za stok. Nije bilo. I na kraju ja kažem, čitam ono neki tekst, znaš, o velikoj epidemiji tamo iz 1918. i šta je bilo i kako je vakcina rešila grip. Ja kažem, evo te, pa mi nemamo slike vakcinacije, daj da vidimo to. Ste odmah otišli na stok? Ja odem, nema. Ups, odlično. I ja odmah, sutra organizujem mog kamermana i mene. Mi smo se sami slikali na... A niste uzimali... Da, pa nismo zmašno pandemija. On preležu, ja nisam, kao mi je bezbedan. I onda prvo nas dvojica u studiju napravili setup, posle još... Ovo je jedna zaposlena isto, ajde, pa smo nas troje, pa se vrtili u krugu, on bode mene, ja njega, pa smo sekli igle, da to izda što je verodostojnije. I nama je u tom trenutku prodaja skočila, wow, ovako gore, jer nije bilo tih slika. Pazi, generalno kad nema pandemije, nikome ne treba slika igle u ramenu. Znači, kome to treba ili maska, šta, pranje ruku. Koga to briga? Ko sad ide? Hoće ti sad kupiš sliku pranja ruku? Neće. Da, neće, ali u tom trenutku, svaki portal si. A ništa nema. Uzimanje brisela iz nosa, žensko, muško, staro, mlado, pa u krug. I krenu. To je bila nepresušna tema. Da, onda to smo uradili i to nam je pokrilo sve minuse. I ja sam, mislim, prvi mesec ili prvi drugi smanjio malo plate, jer nisam znao doslovno. Imao sam novca za 3 meseca. Poslovanja firme, nisam znao kako će da bude, još se zeznem, uzem onaj neki program, neki reprograma i ne uplatim ratu jedan dan na vreme, pa su mi zveknuli da moram sve odmah da platim to. I ono što naš tu malo, i kad sam vidio da to ide, da im prihod nam ide okej, ja vratim plati, ostali ljudi da rade od kuće i tako je to i ostalo. Naš, vi ste fotkali u studiju sa vas par, ostali editovali od kuće. Pa našom bio policijski čas, mogo si se krećeš nešto do 5 popodne. Ja odem ujutro, zapalim u studio, malo ono, spakujem fotke, vidim, pošaljem šta, oni pošalju nazad, ja uzem, pošaljem, imamo profesor koji je engleskog koji radi keyword, pošaljem i keyworduje, uploadujemo i ide to. Profesor koji engleskog vam radi keywording? Da. Zanimljivo. Či posebna osoba koja samo se bavi keywordujem? Da. Zanimljivo.
I voli to i brzo i radi. I zna. I zna. I je li vam bilo sad, ajde, do tad ste navikli, organizujete fotkinje, pa modeli, pa ovo, pa 300 nekih stvari, sad ste bukvalno otišli u studio, igrali ste se, malo izašli ste iz nekog standardnog toka. Igrao sam Fortnite, jes. I to sad. I to je bilo. Je li vam bilo igranje sad u studiju? Je li bilo malo drugačije? Bilo je vjerojatno opuštenije malo? Pa nije. Inače, ja inače ne volim napete situacije. Znači, ja i kad radim snimanje, znači, sa modelima, gledam da nam bude prijatno. Pusti posao ako je neprijatno. Znači, dođemo lepo, slikamo, opustimo se, svi radimo i dobijemo neki rezultat. Tako da nije nam to bilo nešto drugo. Zezamo si ovako, nam je svakako dobro. Znači. Kad su prestale se prodaju te slike? Pa znači, ako mislim imali tu par meseci, taj neki ono baš pik i ono to krenulo da pada. Mislim da već ono godina nismo ništa prodali od toga. Ali to je svoju ulogu završilo i super. Zaradilo je. Pa zaradilo je. U tom trenutku kažem dovoljno da smo sve živo pokrili što smo izgubili. Plate su ostale na istom nivou. Možda smo čak i malo više zaradili nego što bi zaradili inače. I super. Toliko je uspjelo da nadomesti. Da, da. Dobro da u tom trenutku je to održalo. Ali nije bilo slika. Onda su svi počeli slika. Ja, posle par meseci kad se napunila baza. I onda je krenulo i sad, znaš, pošto smo mi pradili prve, znaš, i ne znaš nikako ćeš, posle ovi su se navežbali, znaš, jer ti kad gledaš tuđe, vidiš greške, onda praviš bolje i dobro. Sve dobro, to u tom trenutku ste bili trendsetter. Da, bio sam trendsetter i to je mnogo dobro, ali, znaš, teško je pogoditi trend. Pa dobro, to je sad. Sad kad je bilo, kad je krenula ili... Ukrajina, ja sam uzeo da slikam ruku koja zavrće ventil na radijatoru sa zelenom, sa zelenom džemperom ko što ima Zelenski i prodala se slike lepo. Pa da, malo razmišljaš. Znači ujutru pa jer krenjaš, gledam ono Evropa u strahu od zime, odlično. Ajmo, zavrći radijatore. Sede cvokoću pored radijatora. Ali nismo se tu nešto sa tom slikom, sa tom malom serijom, nije to bio neki bum, ali još ono, okej. Okay. Nešto smo uradili. Dobro, bude to znači zanimljivih situacija za fotkanje. Pa da, znači, mislim, ono, interesantno je što moraš da razmišljaš šta se dešava, kako se dešava. Zanima sad jedna stvar koja mislim da je generalno ljudima možda problem što se tiče naplate, naplate svog rada preko interneta. Kako ste regulisali to, kako je to sad regulisano? Ako vi imate firmu, prodajete fotografije na stoku. Tako je. Izdajemo ino fakturu Getty-u, Getty nam plaća na račun firme. Najlegalnije moguće. Znači, na kraju meseca bude presek stanja koliko je fotografija prodato i sad vi šaljete fakturu Getty-u. Da, i oni naplaćaju. I pošalju vama, vi to prijavite, znači to je skroz je, da kažem, da je regulisano je zakonom. Da, znači, kao da mi je došao neko i kupio. Mislim, mi radimo dosta s inostranstvom, nama to nije strano. Mm-hmm. Naš, kako radimo sa arapskim zemljama i sa Nemačkom dosta radimo, izdamo fakturu, ljudi nam plate, legu nam pare na devizni račun, prodamo devize, kupimo dinare, podelimo plate i tako to funkcioniš. Kako je sad to za neke možda ljude koji tek počinju, nemaju firmu, otvore profil, prave neku zaradu? Pa ima, za freelancere ima ovaj sad neki zakon, nisam siguran kako ide, mislim da je do $500 mesečno ili evra neoporezivo. Neoporezivo. Da, znači ako primaš manje od 500 evra ili dolara, nisam siguran, ne plaćaš nikakav porez. A ako primaš više mesečno, onda ima nešto kvartalno ili godišnje, ali svakako je bolje otvoriti preduzeće, firmu, agenciju, šta god. Pa ušalo može sad se otvoriti. Pa ušalo otvoriš neki i onda vidiš da li možeš tu da posluješ. Ja sam uvijek za to da se otvori firma i uvijek sam za to da se plaća porez. Inače ne bi imao firmu 20 godina. Da, treba. Mislim, jednostavno je lakše svima. Mi radimo i sa velikim sistemima u Srbiji. I često... To ne moguće raditi bez firme. I često kuburimo sa saradnicima koji nemaju firme. Znaš, onda treba nekako da ih isplatiš kako ćeš. I onda faktički ja preuzimam na sebe da faktički na moju zaradu plaćam povratni porez. Znaš, a ljudi ne vole u Srbiji da plaćaju porez. I... Da, tipa ima autorski ugovor, ali autorski ugovor je 50 nešto. Autorski ugovor je skuplji nego da ga prijeviš na platu. Da, skuplji je? Ja mislim da je skuplji. Da, ali opet je to preko, zapravo, preko 50%, mislim, već stvarno... Mislim da je on skoro ček preko 7, nisam siguran, zato što ti u tom autorskom ugovoru njemu plaćaš i deo doprinosa i zdravstva i sve, i da je to nepovoljnije nego da ga prijaviš. Da je prijavljen. Da, svako nepovoljno. Sad kad smo već kod tih početnika, koji su možda neke najčešće greške koje početnici prave u stoku? Pa ne znam.
Niste imali dodira. Pa prva stvar koju kad kopiraju. Znači, kopiranje je prva greška i ok, treba kopirati u startu da bi ti nešto naučio. To uvek je dobro da se nešto iskopira. Mislim, dobro. Da bi naučio malo kompoziciju, malo. Ovo nije kopiranje samo po sebi nije loše uvek. Ali ne treba je kopirati jedan na jedan, jer tu onda nema sreće. Niko neće kupiti iste slike. To. Znači, slike treba budu različite. Najveću grešku koju čine što misle da je to laka kinta to i što misle da nakon će nakon mjesec dana dobiju neki novac, neće. Da, nema šanse. Mislim, ima, ali ono, možda uvode neku fotku koja će se super prodati, pa znaš, ali sa ovim cenama koje su sada, koje su sve niže prema nama, njihovim saradnicima, ne. Treba bar jedno godinu, dve dana da se to zavrti, ali tako je sa svakim poslom. Godinu, dve, da oni rade konstantno, da bi to krenulo, da kažemo, yes. Da kaplje. Pa da kaplje, da bude održivo. Znaš, ti ćeš možda dobiti nakon prvih mjesec, dva dana 50 eura mjesečno. Da, sad ćeš sa 50 eura. A i problem je što su kod nas cene skočile. Nama se standard poboljšao, što je dobro, to je super za nas, ali mi smo bili odličan izvor fotografija za tog, zato što nam je bio nizak standard. Znači, ti kad dobiješ ovde 500 dolara, to je bilo wow. To je bilo super kinta, mogu si platiš račun. Ja se sećam tih 2006. 7. 8. 50 eura ili maraka sam plaćao sve račune za kuću. I infostan, i telefon, i struju, i internet, sve je bilo 50 maraka. Sada je to 100-150. Znaš. I onda ja kad dobijem 500 dolara, je kao wow, znaš, wow, 500, 500 dolara. 10 puta više nego što su mi svi troškovi, ima tu strava. E sad više 500 dolara ni u Srbiji nije neka ozbiljna kinta. Da, sa ovim porastom cena i svim, da. Teško. Nije da nije ozbiljno. Znači, 500 dolara je 500 dolara, ali sad, znaš, da ti sa 500 dolara iznajmiš stan, živiš, ne da jedeš, teško da, ćeš. Teško. Jel možemo kažemo da je onda veliko ne u stok fotografiji, ne. Kopiranje? Pa, uvek je, kopiranje bilo čega je veliko ne, sem, ja bar tako mislim, dok je edukativna strana. Dok učiš, treba da kopiraš. Ne treba se libiti kopiranja. Ali ako kreneš da radiš posao sa kontom da ćeš da kopiraš, male su šanse. Postoje, ali su male. Jedino ako razviješ svoj skill, znači svoju veštinu, kopiranje, pa kreneš da radiš nešto svoje. To je okej. Mm-hmm. Je li mi možda još neko, da kažemo, isto veliko ne u stok fotografiji, šta baš ne treba raditi? Pa nema. To ti kao i bilo šta u drugu fotografiji. Ti možeš da radiš, rekao sam, fotografija je ogromno polje, znači ti možeš da radiš od venčanja, stoka, fotografisanje automobila, malih predmeta, velikih predmeta, nakita, dece male, velike, staraca, za ličnu kartu, za kabinsku osobu. Svaki segment života je doslovno pokriven fotografijom. Imao je, ja mislim, HP predno 10-15 godina jednu kampanju, pošto HP je pravio fotoaparate male, kompakte, pa su imali kampanju Imagine World Without Photography. I onda švanko sobe prikazane i svuda prazni ramovi ili prazni billboardi, znaš, ima neki tekst, ali fotka fali. I onda zapravo kad se okreneš, ti viš sve svašta treba. Da, sve oko nas ili fotografija ili neki dizajn. A mi smo postali sve više vizuelna bića, to jest fotografija je bila nekad, imala je drugu funkciju, danas imaš telefon, samo vrtiš slike, imaš Instagram koji je posvećen fotografiji i to je sada sve mnogo drugačije nego što je bilo. Ne, mislite da možda fotografija malo da je prošao neki pik fotografije, sad je malo video je primarniji medijum. Pa ne bi rekao. Ne? Ne bi rekao. Mislim, zavisi na šta gledaš. Ako gledaš na preglede na TikToku i na Instagramu, da, video preuzima primat. Ali video je problematičan da se napravi. Da napraviš dobar video, treba ti bar 3-4 puta više vremena. Znaš, i video nije lako napraviti. Mislim, nije ni dobru fotografiju lako napraviti, da se ne lažemo, ali za video ti moraš da ga osmisliš, da ga snimiš, da ga edituješ, da ga uformatiraš, da ne staviš titlovi, šta god ti već treba i to sve zajedno traje. Ti u fotografiju, ako imaš situaciju, uhvatiš pravi moment, ti si malte ne završio. Da, ovde opet mora da. Cijela scena. Nego je problem što se sama upotreba fotografije drastično promenila. Recimo tamo, 30. godina prošlog veka jedna fotografija je koštala kao oficijska plata, pravio se na staklenoj ploči veliku ili na, ne znam, na nekom velikom filmu, kontaktno si kopirao i ta fotografija se stavila u ram i ta kao takva se čuvala i ljudi su na jednom venčanju imali jednu grupnu fotografiju. Onda su se pojavilo 80-90, pa kad ono
štanca se po 100-200 fotografija sa venčanja, da bi danas došli na svadbi da se štampa 2-3 hiljade fotografija koje prodaješ, ne prodaješ ili šta god. I fotografija gubi tu svoju dokumentarnu, znaš, više niko nema odnos da sad fotografija je nešto specijalno, treba se čuva. I sada recimo mi većinu našeg posla u studiju je trenutno digitalno, mi preko 95% slika izbacimo u digitalnom formatu koje ti iskruluješ na slikamo proizvod za neku brand, ti ga pogledaš, klikneš, pročitaš i ti si već skrolovao na drugu fotografiju. Život fotografije je sada 10 sekundi. Tako je toliko. Jeste, ali s druge strane je velika potražnja. Znaš, tako da fotografi sad mi radimo na drugi način. Mi sad pravimo više fotografija koje manje traju, ali kad sve sabereš, slično je. Da, opet. Znaš. Jedno se izgubi, drugo se dobije. Da. Jer ja znam, ja sam kad sam recimo 90-ih slikamo venčanje, mi potrošimo, kad potrošimo 10 filmova, to je wow. A to je 360 snimak. To je sada pet burstom. Ćao. Sad će ta kartica 32 giga, ne znam, može 2000 staviš na nju, razumeš? Sam, vozi. Malo smo dotakli opreme, malo bih pred kraj prokomentarisao, vi u studiju koristite Profoto rasvetu. Uh-huh. To smo se na kafi malo dotakli i to mi je onako zanimljivo, vaše gledište na to. Ajde prvo da vidimo zašto je Profoto Profoto i zašto je, po čemu je Profoto rasveta recimo bolje od Godox rasvete koju ja mislim koristi 90% fotografa u Srbiji. To u čemu se ogleda? To je isto kao i sa fotoaparatima, znači sa svom opremom. Recimo mi kupujemo isključivo novu opremu, ne kupujemo polovnu zato što imamo veliki obim posla i onda nam se jednostavno ne isplati. Šta je sa Profotom? Ja sam isto koristio kinesku rasvetu, tamo tada nije bio Godox, bio neki Yinbei, na primjer, tako se zvalo nekad. I ja sam bio srećan sa tim i slikali smo i venčanja i sve sa tim i to je okej. Okay. Znači, ono, nije konzistentno, nekad opali malo slabije, nekad opali malo jače, ako slikaš neka venčanja, nije toliko bitno. Ali pored toga mi slikamo i reprodukciju umetničkih dela, pa smo slikali neke slike, e tu je bitno. I recimo, slikao sam neku kolekciju slika od 80 komada, ukupno je bilo oko 150 slika, prvi deo, i uzeo sam taj kineze, stavio sive karte, targete, sve, i provalim da meni za 2 sata se poveća temperatura za 400 do 600 kelvina i da mi od snimka do snimka to osciluje. Ja faktički svaku sliku koju ja moram da proverim target, da malo pomerim podesine, dobijem tačnu ekspoziciju, nije to malo, to je 0,2, 0,3, 0,5, no, znači, mislim, šeta to, ok. S tim što je današnji Godox bolji od toga, znači se ne lažem. I zezanje, znači, ono, nemaš bolje, a primao sam neki časopis Rangefinder, to je nekog udruženja, ja sam bio član toga Wedding and Portrait Professionals, WPPI mi se zove, i onda sam primio i uvijek su bile te reklame za Profoto, znaš, vidim svi ovi veliki slikaju Profoto, pa rekao, mora je to dobro. I me je to neko ko bila želja da kupim, ja na kraju kupim da je Profoto od našeg dobavljača u Srbiji, imamo firmu koju zastupam. I slikam sljedeću seriju slika, isto, i slikam, znači, 70 slika ili 80 u drugoj turi, isto, sličan je bio broj. I uzmem, namestim na prvoj slici, ono, kalibraciju sve i sinhronizujem u Lightroomu sve do kraja i zezanje odem na zadnju sliku da pipnem pipetama kad ono isto. Razumiješ, ja u sredinu isto. Nema color shifta, snimak do snimka tačan, znači nema snaga. Odstupanja. Sve isto. Znaš, ja samo mi ostao da iskropujem. Ja shvatim da sam uštedeo 3 sata svog života. Ne moram 3 sata da editujem to što ti kažeš za i. Znaš, ono, sad mu kažem, otkloni mi kablove, znači, to je ta fora. Kažem, brate, ovo je dobro. Znači, onda krenem da radim sa tim i shvatim stvarno da je kolor dobar, da je tačan, da je sve to. I one sam zaboravio. Znaš, skoro sam našao, dao sam ćerki da proba, radi još uvijek, ne znam se dokle će, da se zeza malo s tim. Ja sam posle toga kupio i dalje Profoto i jeste skup, ali skup samo kad se kupuje, zašto? Ima dobar servis, može da servisiraš opremu, znači nama je pao, pa se polupo zadnje kućište, pa ima da u Beogradu da naručiš, stave ti drugo kućište, crkne ti lampa, imaš da kupiš lampu. Ja sam baš pre neki dan mi je crkla lampa, odem u servis, nosim i rekao, ja kako mi je ovo crklo novo, znaš.
još uvijek ja čuvam one folije na displejima, ne skidam to. Samo ne uvlačim ih u foliju kao babe daljinski pranjač. ali folice na kranima se folice drža. Dobro, daš. I odem u servis i kažem, Boris, on servis, Boris, šta je ovo video, crkava ovaj profoto, šta je s ovim D2? Kaže, naravno crkava, ovo ovaj ima 6 godina. I lampa prvi, o, super, znaš. Tako da sam ja naviko na to kupujem i ja povremeno stvarno probam. I ove druge proizvođače, ti si napomenuo taj Godox i nije to, to je sve bolje i bolje, ali je profoto sve bolje i bolje. Znači, oni sad imaju neke nove, ultra brze glave koje, recimo, 20.000 deo sekunde se zamrzava svaki pokret. I fore, recimo, ja moje glave mogu da skok slikaju u brstu, 6 snimaka bude kako treba, 7. ako ne može, ne okine. To je sa kojim glavama? Sa profoto. To je sa profoto. Da. Ha, znači, on neće da ga ispusti na pola snage, nego neće da okine. Neće da okine. Znači, ja okine samo ako zna da će Znači, i 6 snimaka radi, 7. nema. I tako svaki put. I ti imaš, ali je on perfektno oštar. Znači, nema ono... Ja sam imao nekad ranije taj prvi profoto koji sam kupio, nije imao tako veliku brzinu bljeska, imao 700-tinku. I onda ti imaš neki blur u pokretu, ipak se vidi, jer taj bljesak traje duže, ovi su ultra brzi. I, da kako ti kaže, znači, ja to kupim i zaboravim da sam kupio. I to jednostavno radi i idemo dalje. Jel mogu traju 7-8 godina? Pa, ja sam sad... Mi smo sad potrošili... Mislim da mi je zadnja ta kompakt glava crkla pre godinu dana, a kupio sam ih sve od 2010. do 2002. Znači 10 godina su radile. I radile su svaki dan. Znači, od kada ste kupili? 2010. I radile su do 2012. ili druge? Da, do 2022. Do 2022. To je 2002. pa sam se... 10 godina i mi smo ih koristili za slikanje proizvoda. Jednostavno kondenzatori su došli do svog kraja. I još sam ja kupio tu generaciju koju sam kupio. Kupio sam ih, pošto sam dobio povoljno, dobio sam povoljno zato što je izašao iz proizvodnje. Znači, kupio sam na kraju njihovog proizvodnog veka. Znači, izašao je D1, 2-3 godine, ove su bili neki restlovi, jer nisam imao para. Znači, mislim, treba imati novca da to kupiš, ne možeš to da kupiš tek tako. I onda sam kupio te stare glave, koje su meni bile wow. Znači, ili recimo stavim ono tog mog kineza od 300 watt sekundi i stavim ovaj od 300 i onda uzem flashmetrom, a ove ovaj recimo 3 blende jači. Pro foto. A isto 300 watt sekundi. Znači, to je bilo potpuno ono otkrovenje. Koliko je garancija neka na pro foto u smislu da će servis imati delove i ostalo za taj model? Ja mislim da je to standardno, ono 7 godina posle kraja proizvodnje. Posle kraja proizvodnje, znači ne po izlasku modela. Ne. Kad izađe sadnje, oni su obvezuju, ja mi za tako evropski zakon bio. Ali ima svega, znači, mislim, ono, nema svega na lageru, nešto mora da se čeka, ali ovo ide. Mislim, i nisu jeftini rezervni deli. Koliko jedna blitz glava, oni su oko, recimo, Godox, ja mislim, od 500, 600, 700, a Profoto je oko 2,5, ja mislim da je D2. Zavisi kako, tako. Ali tako, 2,5, pa gore. Znači, mislim, mi imamo, ja imam više toga, imam D2, imam B10, imam te kompakte, još jedan mi je ostao da mi preživimo, sam B1, to je isto sjajno. To su one sa akumulatorom na sebi, one su odlične. D1 nisam imao, jer sam odmah otišao na D2, tako da ono, mislim, sve je to dobro. Ali tako isto i sa fotoaparatima. Znači, kupujemo isto uvek nove, ne zato što da se hvalimo, nego zato što jednostavno meni fotoaparat traje 3 godine do 4 i onda napucam 400.000 snimaka i da, on je već, Ćao. Koliko je sad sve te prednosti pro fotoa u upotrebnom smislu, konstantna temperatura, konstantna snaga, koliko se ogleda u smislu da lakšava rad možda u stok fotografiju, tako nekim stvarima, ok, u proizvodima, pogotovo ako je pack shot na beli pozadini, videće se odstupanje u boje, u snazi, ali sad u nekom okruženju, koliko je to vidljivo, u smislu da li je i tu tolika razlika u odnosu recimo na Godox ili... Tu nije to, ja nisam stvarno skoro slikao sa Godoxa, baš nisam, ne znam. Znači, ne znam, ono što znam ranije kad sam imao te kineze, a kažem, Godox je sad bolje, imao sam i color shiftove, jer te glave su znale da drugačije okidaju kolore pri punoj i pri pola snage. Znači, kad je okidalo u punoj snazi, imao neku magentastu štih, a na pola nije, znači, dešavalo se i to. Tako da kolor je bio nekonzistenta snaga. Recimo, za neku fotografiju tipa slikanje ljudi ono koji ti poziraju na nekom venčanju, to sve nema veze, jer tih pola blende će ti istrpiti i senzor i sve.
i taj mali color shift nije to bitno, ali za neke stvari, a i kad navikneš na nešto, onda je to malo teško da se vratiš na nešto što je loše. Pa dobro, to je tako uvek, valjda. Kad voziš peglicu i uzmeš, ne znam, novog fiću, pa nećeš se vratiti peglicu. Sad ovako pred kraj, da li imate možda neki savjet za sve fotografe koji su možda već zašli u stok, neki koji možda hoće da uđu u stok fotografiju, koji je neki savjet koji biste im dali? Pa, kako ti kažem, moraju da se radi. To je pod jedan, znači mora se radi redovno, mora se radi da se prate trendovi i da probaš uvijek da budeš jedan korak ispred trenda. To je sve. A po priče je komplikovano. Pa dobro, to je izazva posla. Za kraj imam rubriku ili-ili, gde morate prvu stvar koju vam pane na pamet da mi odgovorite od dve ponuđene. Dobro. Može? Može. Idemo očigledno prvo. Canon ili Nikon? Canon. Prime ili Zoom? Prime. RAW ili JPEG? RAW. Windows ili Mac? Mac. Ljudi ili proizvodi? Ljudi. Priroda ili studio? Priroda. Svadbe ili neki korporativni eventovi? Isto. Mora jedno ili? Svadba, ajte. Svadba ili stok? Stok. I na kraju, ono što smo pričali na kafi, direktno sa agencijom kontakt ili sa klijentom? S agencijom. To je to, Zorane. Hvala najljepše na gostovanju. Sve najbolje, prijatno. Ćao. A vama, dragi gledalci i slušalci, hvala što ste ostali sa nama do samo kraja još jedne epizode Halogenit podcasta. Nadam se da vam je ovaj razgovor bio zanimljiv i koristan i siguran sam da ste dosta korisnih stvari čuli od Zorana i da ćete svoje stok fotografije i samo poslovanje posle ovog razgovora dići na još viši nivo. Obavezno se subscribeujte, zapratite nas na društvenim mrežama i obavezno ostavite komentare ispod. Šta vam se svidelo, da li imate možda neke savete, kritike ili možda predloge za nove goste. Vidimo se za dve nedelje.